otvaram 49. sednicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, po meni najvažnijeg odbora u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Konstatujem da sednici prisustvuje 11 narodnih poslanika, te saopštavam da imamo kvorum za punovažni rad i odlučivanje. Na današnjoj sednici iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine prisustvuje Zoran Rajić, državni sekretar, Željko Radošević, državni sekretar, Nenad Katavić, pomoćnik ministra, Nenad Terzić, rukovodilac grupe za stočarstvo i preradu stočarskih proizvoda, Mirko Novaković, samostalni savjetnik u grupi za stočarstvo i preradu stočarskih proizvoda, Siniša Kotur, uprava za veterinu. Iz Privredne komore Srbije nam ovaj dragi Nenad Budimović, sekretar Udruženja za poljoprivredu, prehrambenu industriju, šumarstvo i vodoprivredu. Za ovu sednicu je predložen sledeći dnevni red: razmatranje aktuelne situacije u stočarstvu i otkupne cene u svinjarstvu. Druga tačka je razno. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda? Da li neko predlaže? Ako ne predlaže, ja ću da dodam da pokretanje inicijative za donošenje zaključka na vladi po pitanju reprograma za zdravstveno osiguranje. Da li se slažete? Glasamo prvo o dopuni ili o svemu? Ne, o svemu. Možda, šefe, možda ne bi bilo loše da ubacimo i ove subvencije u poljoprivredi. Subvencije? Možda bi bacio što hoće. Pokretanje inicijative za reprogram dugova u za zdravstveno osiguranje. Zemljoradnika sa predlogom zaključka vladi Republike Srbije. Kao treća tačka dnevnog reda, inicijativa, kako ćeš da nazoveš tačku, Miloševiću? Danas može sve, ako izglasamo, naravno. Rasprava o podsticajima u poljoprivredi, pravilnicima crtica uredbama, uredbi o raspodelu. To se tako zove. E, sad ćemo to i... Jel treba još jednom da pročitam? Kao druga će biti pokretanje inicijative za reprogram dugova za zdravstveno osiguranje zemljoradnika sa predlogom zaključka vladi Republike Srbije. A ne, za penzijsko su mu rekli da je to pitanje zakona. E, možemo da nastavimo i odgovarajućih izmena i odgovarajućih postupaka u vezi PIO zemljoradnika. Je li tako? E, pa oni neka vide šta mogu zaključkom, a šta mora da bude izmenom zakona. Znači, druga bila pokretanje inicijative za reprogram dugova za zdravstveno osiguranje zemljoradnika sa predlogom zaključka vlade Republike Srbije i odgovarajućih postupaka u vezi PIO doprinosa za zemljoradnike. To je druga. Treća, rasprava o podsticajima u poljoprivredi, pravilnicima i uredbi o raspodeli. Da li ima još nekih dopuna? Četvrta će da bude razno. Barem danas imamo vremena, ljudi. Tek i u sedam ona rasprava o pojedinostima. Tako, gospodine Marković? Molim, je li ima još ideja? Je li imate vi neku ideju, gospodine Marković? Nemate. Ako ne, onda stavljam predlog dnevnog reda sa izmenama na glasanje. Ko je za? A glasamo elektronski, ajde, ovo je čudo tehnike. Ko je za?
Molim? Šta, ne radi ti to? Pa ne možemo tako da brojimo. Pola, pola. Ajde da vidimo da će da proradi. Ja kažem da ovo treba vratiti tuti Bugarinu, ali ne vreti. A dobro, nema veze. 11 za. Jedan nije glasao, ali dao ideju od ukupno 12 narodnih poslanika. Saopštavam da smo usvojili dnevni red. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razmatranja aktuelne situacije u stočarstvu i otkupne cene u svinjarstvu. Ko od predstavnika Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine želi reći? Gospodine Rajiću. Dobro, nije problem, ja sam mislio da ćete dati uvodno, ali dobro. Evo, ja ću dati uvodno ovako. Dakle, običaj je da ministar poljoprivrede dođe da da uvodnu reč, s obzirom da je ministar odsutan. Možda će ja biti budući ministar. Na vaše opšte oduševljenje. Ste razmišljali o tom zlu? A? Nikad se ne zna. Ja vidi kako gospodin Kotor odmah veseo, kao odmah piše ostavku. Ja. Za međunarodnu saradnju. Ja. Bolje da bude ministar u bilo kojoj zemlji, samo ne u ovoj. Ja. Samo nemoj u ovoj, ali tako gospodine Kotor. Šalim se ja malo sa vama, znate, ja sam to i kad mi je nuđeno odbio. Nisam ja dovoljno kvalifikovan, odnosno nisam baš toliko loš da bi ja bio. Nego je neko video Uroša Davidovića. Ja predlažem da se mi posebno obratimo javnosti na kraju, da smo nezadovoljni s obzirom na informaciju da je kao neko zabranio Urošu Davidoviću emisiju zato što je on imao nameru da objavi da će biti izdate dozvole za uvoz 300.000 živih svinja. Ljudi, ja sam na sednicima govorio, smo 2000, a gospodin Budimović svakako zna, ona me vrlo ovde često iznosio te statistike, nikakve tajne nije bilo, mi smo saopštavali da je 2014. godine uvezeno što u mesu, što u tovljenicima, oko 700.000 komada. Da je prošle godine taj broj nešto manji za 100.000, što u mesu, što u svinjama, jer jedan tovljenik dao otprilike 50 kg mesa. I ako smo uvezili 200 i nešto hiljada komade, ako smo uvezili nekdo 15-18 hiljada tona mesa, sve kad sabereš, to je nešto više od 600 hiljada tovljenika. To sam više puta ponavljao i na Skupštini. Zato predlažem da kad završimo dnevni red, da se specijalno, obratimo javnosti, evo ni ovaj odbor nije zatvoren za javnost, ima internet prenos. Dakle, više puta smo što ovde, što na sednicama isticali, poslanici raznih poslaničkih grupa, da je uvoz svinja daleko veći nego što je navodno Uroš Davidović imao nameru da saopšti u emisiji, pa evo nekomu je zabranio emisiju i tako dalje. Od 49 sednica, dakle ja ne mogu da nateram ni jedan medij da dođu, ali su uvek, koliko ja znam, služba je uvek obaveštavala medije da ko želi od njih, znači nije moranje, da je ova sednica otvorena za javnost i da će se održati tog dana u to vreme. Nije bilo nikakvog interesovanja. Gospodina Davidovića smo videli samo na prvoj konstitutivnoj sednici, ko se sjeća od narodnih poslanika kad smo konstituisali odbor, i više ga nikad na odboru nisam video, toliko njegovo interesovanje bilo za rad odbora, za probleme koji su vezani za stočarstvo. S tim u vezi ovaj odbor je stvarno tematski raspravljao najviše o veterini i stočarstvu. Iz toga sam ja nezadovoljan zato što on izlazi, a moj utisak je da se on bavio prodajom svog prostora, dakle da su gosti za odgovarajuću nadoknadu ili naknadu imali pravo da nastupaju i reklamiraju određene svoje proizvode mimo onih zakonskih uslova itd., da je tu bilo skrivenog reklamiranja, da se to skriveno reklamiranje naplaćivalo. E sada, da li se oni opet posvađali oko para, Sveti Petar znao, uglavnom ja nisam zadovoljan time što neko želi da kaže da su u ovoj zemlji taj podatak o uvozu, tim pre što to od stupanja SSP-a na snagu više nije nikakva tajna. Ja želim s vama ovo da podelim i da kažem da svi zajedno se obratimo javnosti koje ovde nema, ali internetom, prenosom, nekom vidom zaključka na kraju, da smo nezadovoljni takvom vrstom manipulacije, informacije, da se na takav način, na određeni način, sprovodi cenzura prema emisiji koja se zove... kako beše? Dobro zemlje.
dobra zemlja, tim pre što znam da su oni pokojni Zaharije posveđali upravo oko para i oko te emisije, da svako onda napravi svoju, da se nekad radi zajedno i da je sistem, po onome što meni gosti pričaju, da onaj ko ima određenu vrstu proizvoda, da može da se reklamira kroz gostovanje u toj emisiji, da li tu ima neke naknade, nadoknade, neki od učesnika tvrde da ima, ja to sa sigurnošću ne mogu znati, ali ovo što je urađeno posebno po društvenim mrežama, što se šeruje ta vest, kako je neko zabranio njemu da objavi da će biti uvezeno 300.000 tovljenika. Neki novinari su me zvali, tako da s tim u vezi imam obavezu i ovo da kažem, pa vi ako želite mi možemo na kraju da sastavimo neku vrstu informacije koje ćemo podeliti medijima kada oni budu raspoloženi, možda i sutra, kada oni budu raspoloženi da nas saslušaju, da tu informaciju prime od nas. Jedno je nuditi informaciju, a drugo je primiti i objaviti. Što se tiče stočnog fonda, ja sam iznosio podatke da smo pre samo 15 godina imali 4.200.000-300.000 svinja, da je taj broj pao za 1.100.000. Da smo imali negde oko 1.700.000 goveda, da je taj broj pao za 15 godina, da je pravo pao na 920.000 ili tu 900.000 i da među 900.000 ima mnogo virtuelnih grla po meni. Drugi tvrde da nema. Ja mislim da su nam onaj Švec koji je izašao na Kosovo i Metohiju, da nam je to zbog sistema odjavljivanja, prijavljivanja, da nam je to zbog tog sistema gde mi želimo da znamo tačno stanje, brojno stanje stoke, a drugi koji švercuju izbjegavaju da takvu vrstu šverca prijave. Ja mislim da određeni broj komada je virtuelan, da nemamo ni toliko. S tim u vezi nestalo je među onih 800.000 komada po statistici koju sam ja dobio i podacima koje imam, a nadam se da će gospodin Budimović uzeti u ovoj tački dnevnog reda ili tačci dnevnog reda, da će uzeti malo više vremena, da će nam dati svoj doprinos ponovo. Mislim da je negde 500.000 od toga junice stelne koje su izbrisane sa spiska, da je nestalo, čini mi se, 500.000 ovaca u zadnjih 15 godina, da je gubitak u kokoškama oko 7 miliona. Mislim da smo samo sa košnicama pčela napredovali i ja mislim da je to proizvod neke nezaposlenosti u gradovima i da ljudi koji nisu baš imali puno zemlje, da su se opredelili, a imali nešto za pčelarstvo, ne treba toliko puno mehanizacije kao za osnovnu neku ratarsku ili stočarsku proizvodnju i s tim u vezi najverovatnije da su se ovi ljudi koji su ostali bez posla opredelili za stočarstvo, s obzirom da tu ne treba neka mehanizacija, treba samo kupiti i razmnožiti košnice i s tim u vezi, ajde da budemo zadovoljni makar tim podatkom da je broj košnica na teritoriji Republike Srbije u poslednjih 15 godina uvećan, a da je gubitak u svim drugim veliki. Samo na 7 miliona kokošaka, meni su smejali u Skupštini, mi dnevno gubimo negde oko 500.000 evra ili na godišnjem nivou oko 180 miliona, jer nije tajno da 7 miliona kokošaka treba da isporuče 5 miliona jaja. Po nekom proseku 5 miliona jaja, dnevno 5 miliona jaja po 10 euro centi koštaju otprilike, možda su nešto jeftinija, posebno leti, ali mislim da možemo da uzmemo neku tu cenu s obzirom da ima i neke prerade jaja zbog majoneze i ostalog. Verujem da je taj gubitak na dnevnom nivou gotovo 500.000 evra puta 365 dana, to je 185 miliona ili onih 0,6% koliko smo prošle godine ukupno uvećali bruto domaći proizvod. Toliko smo izgubili eto samo na kokoškama. Što se goveda tiče i junica u tom broju od 800.000, taj gubitak je milijardu, ali on nije gubitak milijardu, već je to gubitak zbog gubitka stočnog fonda, taj se gubitak multiplikuje svake godine, gubimo novih milijardu. Znači za 12-15 godina ja verujem da smo izgubili na takav način 15 milijardi u vrednosti 15 milijardi stoke žive vage. Ako uzmemo da to treba zaklati, malo preraditi i tako dalje, naš gubitak je daleko veći nego što je u ovom trenutku dug države. Tako da možemo da kažemo da zbog privatizacije i zbog loše poljoprivredne politike, a po meni pre svega zbog privatizacije koja je bila pogubna, proteran je stočni fond i radnici iz
pre svega iz kombinata zadruga, kasnije samim tim iz prerađivačke industrije, i da je to razlog i za gubitak posla i za gubitak doprinosa itd. I mislim da mi kao najvažniji, po meni, odbor treba da damo i tu dimenziju koja nije samo u gubitku novca u seljačkim džepovima i farmerima i poljoprivrednim preduzećima, već to je definitivno gubitak u džepovima svih građana, pa i penzionera, a i vas u javnom sektoru, jer sa tim doprinosima ja verujem da bi zemlja daleko bolje stajala, a da dugovi ove zemlje ne bi bili na nivou na kome su sada. Ta situacija nije okrenuta, po meni zaustavljen je pad stočnog fonda, pre svega zahvaljujući subvencijama, jer ljudi da nešto moraju da se drže, pa se poneko drži za kravu, poneko za priplodnu krmaču, poneko za priplodnu kozu, ovcu, i na takav način verujem da smo spasili deo stočnog fonda, ono spasili da taj gubitak u broju grla stoke ne bude drastičan, odnosno da se ne nastavi pad koji je bio u tih 15 godina. Što se cene svinjskog mesa, to je poseban osvrt na to tiče, ja verujem da vam svima jasno da je tu situacija dramatična i bojim se da nema dovoljno razumevanja ni od strane vlasti prema gotovo je neshvatljivo da svinja košta u Nemačkoj 135 dinara, a da kod nas euro i 10, a da kod nas pala na 105 dinara. Dakle, za mene je to neshvatljivo. Ja jesam zato da mi prilagodimo svoju poljoprivredu Evropskoj uniji, ali nisam zato da ukinemo. Znači, ukoliko ćemo uklapati, da je uklopimo, i sada kao dokaz tome ja sam doneo da nije to baš tako kao što to Evropa tvrdi. Znači, kad odgovara, mi se pokrijemo evropskim propisima, kad nam ne odgovara, onda se mi pokrijemo nekim domaćim propisima u zavisnosti šta nam treba, šta ko naruči, tako se ponašamo. Kaže, zadnji čereći milanski rez. Zadnji čereci, milanski rez, preleman, 0,43 eura kilogram, carina 2,5%, to je prema nama. Znači, Evropa nama lupa preleman i carinu na zadnji čerek, milanski rez, tako se to zove, prednje četvrti, preleman, 0,282 eura po kilogramu, carina 2,5%. Polutke, kompenzirane četvrti, tako se to zove, prelema 0,353 eura po kilogramu, carina 2,5%. Rost, bif i svi ostali delovi plaćaju se pune dažbine, i to prelema 1,41 euro po kilogramu, ili da vam prevedem skoro 200 dinara, i carina 12,8, pa ako je to negde 4-5 eura, to znači da još jedno 40-50 centi, što sve ukupno dostiže i do 250 dinara po ovome. Ja mislim da po pitanju svinja da ne bi bila bolja situacija da nam nije zbog one vakcinacije i klasične kuge svinja, da nam to nije zabranjeno. Ja verujem da oni imaju, a to ću proveriti, nisam imao, ne znam da li gospodin Budimović zna, dakle, verujem da možemo doći do podataka kako se, mi spadamo u te treće zemlje, kako se oni ponašaju. Gospodine Kotor, to ćete vi znati, jel, koliki je prelema na svinjskom mesu za treće zemlje. Ja verujem da redovno naša služba dobije te glasnike Evropske unije ili ne znam šta već dobijaju, ali verujem da to po dobrom običaju to neko i ne pročita. E, to je ono, kad ste već želeli da ja dam uvodnu reč, znači cena koja je po meni neprihvatljiva. Ja sam imao ideju, za koju čujem da je unapred odbačena, prošlogodišnje intervencije su dale kratkotrajne rezultate, kupljeno je 30.000 tovljenika za 500 miliona dinara, otprilike po onome što se ja sećam. I tu nije nekog bilo punog efekta, potrošili smo 500 miliona dinara, za uzvrat smo dobili konzerve u robne rezerve, te konzerve ne vrede ni pola po tih para. Znači, izgubili smo odmah pola novca, državna revizorska, ona ne da da se to predaje po negativnoj nivelaciji, ili kako se to zove, prema tome, mi to ne možemo da iznesemo na tržište i to se otprilike završava u nekim socijalnim programima. To je jedno. Inače, te konzerve ne prave od tovljenika koje kupe, nego to prave od glavušina i još uvezu moma i naprave konzervu, i to je košta ukupno 6.000 dinara, a od države dobiju za tovljenika 16-17.000 dinara. Što znači da su odmah u kombinaciji dobri 10.000 dinara, što na 30.000 svinja prošle godine, dobit klaničara je bila negde oko 300 miliona dinara.
samo na kombinacijama, dakle, i tovljenik nije završavao van naših tržišta, nije bio sklonjen sa tržišta, nego je kratkoročno, tu su nas s njim nešto cinculirali i vrlo brzo se cena koja se oporavljala, vrlo brzo je padala. Predlog koji sam ja hteo da iznesem, a to ćemo na kraju videti, je sledeći nemački predlog. Ali već je ocenio da nije prihvatljiv. Za Nemačku je dobar, ali za nas nije. Znači, kad nam treba Evropa, tu se pokrijem, a kad mi ne treba Evropa, kad će da naškodi mojim prijateljima Evropa, e onda ne važi Evropa, onda važi naša tropa. Prema tome, predlog je sledeći. Nemci, da bi održali cenu 1,10, oni imaju meru koja se zove finansiranje lagera. Dotacija lagera, koji se kreće 20 do 30 euro centi po kilogramu i to drže 2-3 meseca. Tako, gospodine Rajiću. I time održavaju stabilnost tržišta. Znači, mera koju sprovede Nemci, zašto je mi ne bi sprovodili? Moj predlog je to bude 15 do 20 dinara po kilogramu za onaj deo koji se interventno kupuje. Da se otvori konkurs i da oni koji žele, klaničari, u tome učestvuju, da učestvuju, a da mi gledamo, razumeš, posebnu pažnju da obratimo, dakle, to nećemo propisati, na one koji to rade u korist, koji imaju dobre izvozne potencijale, koji još uvek izvoze za Rusiju. U takvim situacijama bi se trošilo daleko manje, recimo na 30.000 tovljenika, da damo sve po 20 dinara, potrošili bi 60 miliona dinara. I mislite, izgubili bi ih, u onoj situaciji smo izgubili daleko više, izgubili smo 250-300 miliona, a one konzerve, Sveti Petar znao šta će sa njima biti, nešto će otići u socijalu, a neke firme će bankrotirati, što je naš lepi običaj. Prema tome, od tih konzervi neke vajde, od onih 500 miliona nećemo da imamo. Ali ovde lepo na 30.000 tovljenika, ukoliko budemo kupili u toku godine, mi ćemo da potrošimo u tri intervencije 60 miliona dinara nepovratno. Ali ako poravimo cenu sa 105 na 140 dinara, mi nećemo po kilogramu dobijati 10,5 dinara PDV-a, već ćemo dobijati 14,5 dinara, dobijat ćemo PDV-a 4 dinara više. Pošto ćemo otkupljivati svakog, ne znam, 7. 8. ili 10. odnosno, pošto 2 miliona tovljenika ima godišnje, znači na 2 miliona tovljenika, neka bude samo milion tovljenika koji će da prođe i ukoliko imamo na svakom 400 dinara, znači na kraju godine mi zahvaljujući održavanju cene imamo 400 miliona više, znači sigurno 7 do 8 puta ćemo moći da isfinansiramo to, toliko će prihodi u budžetu biti veći ovom intervencijom nego što su inače ukoliko cenu ostavimo na 100, 105 dinara, što naravno iziskuje i revolt. Meni je drago što je to palo baš negde, nije mi drago što je palo, ali kad se već desilo, da ne kažu da smo sad povećali cenu pred izbore i tako dalje, dakle, drago mi da svi zajedno probamo da rešimo taj problem sad, kad se već desio i kad je opšte poznat, kad je nezadovoljstvo proizvedeno i da s tim u vezi vidimo da predložimo, ja predlažem ovakvu vrstu mere, koja je za mene moguća ako je sprovodljiva u Nemačkoj, a zašto ne bi moći u Njemačkoj, a zašto ona ne bila kod nas. Ja verujem da će ona u odgovarajućim krugovima u ministarstvu i vladi biti dočekana onako toplo, bit će toplo odbijena. Dakle, zato što ja nisam ono posebno u činovničkoj službi, ja mislim da tu provejavaju, tako gospodine Kotu, razni interesi i tako dalje. Prema tome, ja verujem da će to neko onako toplo prihvatiti, još toplije odbiti, ali naše je da predložimo ovu i neke druge mere po pitanju posebno svinjarstva. Dakle, imali smo prelevmane koje smo uveli, o tome se priča da će biti ukinuti u martu. Dakle, ukoliko neko nas, od nas se štiti ovako jadnih i bogaljastih, koliko se neko štiti od 0,282 eura, zavisnosti od kvaliteta, pa čak i negde i do 1,40 eura samo u prelevmanima, i lupa carinu od 2,5 do 12,8%, što znači da bi i mi mogli da se na neki način zaštitimo. Ne znam kakva im je praksa, još nisam, ovo sam dobio za govedinu i junetinu, ali ne znam kakva je praksa za svinje. Verujem da se prema trećim zemljama ponašaju na isti način, da imaju prelevmane kao što
i sada imaju. Znači, ukoliko oni štite sebe na ovaj način od nas, ajde i mi da probamo pre svega da zadržimo prelemane. Po meni prihodi iz prelemana takođe treba da ide u očuvanje stočnog fonda, da i takvu vrstu imamo u vidu, da ono što smo prihodovali po pitanju prelemana, to uložimo u stočarstvo i na takav način novac koji prihodujemo, branimo svoje stočarstvo na račun ovih koji žele na privilegovan način da uđu na naše tržište. I da onom intervencijom koje sam već pričao, da čak dopunimo državne prihode, da za 60 miliona dopunimo 400. Ako ste tražili uvodnu reč, gospodine Rajiću, ja mislim da ona bila više nego kompletna i korektna. Zahvaljujem. Ja se vama zahvaljujem. Pa evo, ja bih krenuo ovako. Da krenemo od prvo tih podataka koji nam obično izazivaju nedoumice i uznemiruju javnost. Naime, treba da razjasnimo, odnosno da razgraničimo šta su odobreni zahtevi, a šta je u stvari ušlo u ovu zemlju. Željko, ti imaš, evo, to su podaci, ja samo da vam kažem, da, za celu 2015. godinu izdato je rešenja o veterinarsko-sanitarnim uslovima za uvoz 2.221.596 svinja, a ukupno je realizovano svega 217.200 svinja. Da, svega. Znači, ispod tu smo negde na 9%. Od nove godine, zaključno sa 22. februarom, izdata su rešenja za uvoz 133.650 svinja. Neću da pravim sad analogiju koliko je stvarno ušlo, ako pogledamo koliko je to bilo. Ne, za... Od januara i februara. Da, da, da. Ovaj sad do 3 meseca. Da, da, da. Da, da. Ali datum je, ove su cifre vezane... Da, ali ovde traže novu. Traže novu. Da. Jasno. Da, rekao sam koliko, izvolite slobodno. Ovaj posto obnavljaju izgleda da su više dozvore zahteva nemačko stvarno. Praksi i uvoznici traže uvek zoni kapacitet koji imaju za smeštaj. A realizuju ono koliko im odgovara cena, koliko je, da. Da. Znači, evo, to je čisto da poslanici shvate da nije to baš toliko uvezeno. Da, da, realizacije uvoza. Kada je reč o uvozu, mada kolega Vudinović tu može reći, evo ja ću vam samo spomenuti da je ukupan uvoz u 2015. godini, a to uključuje i žive svinje, i sveže meso, i smrznuto svinsko meso, masnoće i tako redom u prerađevine, bio 42.000 tona. I to, ajde da kažem, i vrednost blizu 75 miliona evra. Imali smo taj deficit sa Evropskom unijom od 65 miliona evra. To je, naravno, potaklo ministarstvo da smo prošle godine uveli prelemane koji su i produženi do 30. juna 2016. godine, naravno sa našom obavezom da pratimo sa Privrednom komorom i Upravom za carine, pratimo dešavanja svakog meseca. Ja samo da vas podsjetim da smo mi za žive svinje preleman uveli na 15 dinara, da se onda za smrznuto svinsko meso bez kosti u 17,5 dinara i tako redom, što možemo diskutovati da li su to vrednosti koje zadovoljavaju naše proizvođače i klaničare ili ne, da li to zadovoljava predstavnike Europske unije ili ne, ali u svakom slučaju to je bila mera za koju se u ovom ministarstvu opredelilo krajem decembra meseca 2015. godine. Kada je reč o ovim dešavanjima, mi smo i prošle godine u svinjarstvu, mi smo i prošle godine imali u februaru mesecu isto taj pad i ja sam donio, evo daću vam, predsedavajući, otprilike, ova su kretanja mesečnih cena svinjskih polutki od poslednjih 10 godina u Evropskoj uniji i u Srbiji, evo samo da ovi poslanici, ako mogu da vide, ova prva vam je Srbija, ova tamno plava je Evropska unija, prosto da vidite da su te oscilacije, koji se bave svinjarskom proizvodnjom, znaju da su one sezonskog karaktera, samo što su u Srbiji znatno izraženije nego u Evropskoj uniji. To je posledica, naravno, bolje organizovanosti i mnogih drugih faktora. Tako da smo mi dostigli taj vrh 2014. godine,
a imali smo dno između 2010. i 2011. godine. Trenutno smo, kažem, ta razlika je sve manja između Evropske unije i zemalja. Evo, predsedavajući, izvolite, čisto da imate grafički prikazano otprilike kako se to kreće. Znači, ne radi se o nečemu što je neobičajno u svinjarskoj proizvodnji. Činjenica da je taj pad sad pogodio ove naše proizvođače malo više nego što je bilo to prethodnih godina. Ali, kažem vam, mi smo ove mere poduzeli. S druge strane, dali smo na mišljenje, upravo je danas otišao pravilnik vezan za subvencionisanje kredita, gde smo kao jednu mera uveli kreditiranje nabavke stočne hrane, upravo zato da bismo pomogli... Pa dobro, ali da znate samo cenu, gde se kreće? Pa da, rekao sam polutke, nisam rekao živih svinja cene. Ovako, ovo su se polutke. I meni je jasno, pošto se polutke uvoze, cena u Srbiji polutke veća nego u Evropskoj uniji. Ako cena polutke je u redu, a gde je cena svinja? Da bi će ti to, ovo smo se mogli da nabavimo danas. Polutke dolazi ove uvezene. Dobro, ali sam rekao... I vidim i ovaj preleman, kao je pravilna struktura. 15 dinara za žive svinje, 15 dinara za žive, 17,5 po kilogramu za meso. Ali složit ćete da su ti prosi tačni. A od 2 kilograma živih se dobija 1 kilogram ovih. Znači, ta razlika između žive svinje prelemana i ove za meso pokazuje opet ono bolje uvesti nego proizvesti. Znači, nemoj da uvoziš žive svinje, jer ćeš žive svinje, daješ prelevan 15 dinara, imat ćeš od žive svinje samo pola mesa. Ma dobro, razumemo se, nego pogođeni su ciklusi, to je važno. To sam teo da vam pokažem, a ne... Ako hoćete o ciklusima da govorio, može. I ovi prelevani što ste rekli, meni to nešto, 15 dinara za živo, 17,5 za meso, od 2 kile živog se dobije kila ovako. Znači, ja kao sad neki klaničar, kad bi to radio, ja bih gledao da uveze meso, jer mi u takvim situacijama prelevam, po kilogramu dobijenog mesa mi je ovde 17,5 dinara, onako će mi izaći kad zakoljim, izaći mi 30 dinara. Pa dobro, mi imamo veći problem kad već pričamo o tome sa CEFTA-om. Nama dosta toga ulazi, klaničari imaju najveći problem. No, o CEFTA-i takođe pričamo. Znači, o CEFTA-i pričamo, ali sam prelevam, o CEFTA-i pričamo zato što on treba da dokaže da svinja njegova. A vi pustite da iz Makedonije i Crne Gore uđe i bez tog dokaza. Ili je taj dokaz odakle, bre, Crne Gore svinja, bre, nemoj se... Nema ni jedan svinjac, bre, ljudi. No, možemo o tome razgovarati, ali u svakom slučaju da vam završim ovu priču, kada je vezano za... Znači, ja se nadam ćemo što pre dobiti ta mišljenja drugih ministarstava, znači, nabavka stočne hrane, oni koji se bave znaju da je to približno 50% ukupnih troškova, faktički, ova hrana, i mogu je naši poljoprivrednici nabaviti na kredit. Kamatna stopa će ove godine biti znatno manja nego prethodnih godina, iznosit će samo 3%. I na 3 godine. Na taj način ćemo koliko toliko pokušati da amortizujemo ovaj pad cena gotove robe. Ja toliko. Za početak. Veri sadržajno. Gospodine Budimović, ćete vidjeti sve te one statistike ovako, da čisto potvrdimo one podatke ili ne potvrdimo, da ne budemo u... Ako ćete, evo ovde pored mene ima mesto da... Je li ovde neko sedi? Ne? Ja se moje podatke uzmimo, dobio. To je to. Mare, ne isključi me samo. Neće tebe da isključi. A ne. Od Antić, je li tako? Izvolite, gospodine Budimoviću, da vidimo šta statistika kaže. Svima, uvaženi predsedniče, uvaženi narodni poslanici, poštovane kolege iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, zahvaljujem se još jedan put na pozivu i nadam se da ću doprineti još ovim svojim statističkim analizama da pokušamo da rešimo, odnosno prvo usporimo pad u stočarstvu, a potom i da krenemo, ako je moguće, na više. Mnogo puta smo govorili
i kad jeste bila tema stočarstvo i kad nije, prosto je bilo nezaobilazno prošle godine da bude neki sastanak i sednica ovog stručnog sastava, a da ne pomenemo šta se to dešava, kako se odbraniti, kako unaprediti poslovanje, kako predložiti, kako urediti zakonsku regulativu, što jeste prvi državni posao, da obezbedi svima iste uslove za proizvodnju i bavljenje nekim poslom. Ja ću početi sa klasičnim podacima o broju stoke u Republici Srbiji, stanje na dan 1. decembra 2015. godine, i naše zvanične institucije kažu da imamo goveda 915.641 komad, svinja 3.284.000, ovaca 1.789.000, koza 202.800 i živine 17.500.000. Kada to poredimo sa prethodnom godinom, možemo da konstatujemo da je broj svinja veći za 1,5%, ovaca za 2,3%, živine za 1,6%, dok je manji broj goveda za svega 0,5%, koza 7,2% i konja 2,5%. Goveda se najviše gaje u regionu Šumadije i Zapadne Srbije, oko 47,2%, dok se svinje najviše gaje u regionu Vojvodine, oko 40,9%. Ovo je prilika da se istakne da je odnos u poljoprivredi biljne i stočarske proizvodnje 70-30 u korist biljne proizvodnje, ako to možemo da protumačimo kao korist, odnosno statistički gledalo više, što govori da je nekada bio parametar i odnos 60-40. Međutim, ovi statistički podaci koje sam iznao ipak daju, ali da se figurativno izrazim, neku nadu, neku svetlost na kraju tunela, jer ipak imamo, jesu to niski procenti, ali makar zaustavljen neki drastičan pad 2015. u 2014. godinu. Verovatno smo i mi radom kroz ovaj odbor doprineli svemu tome. Kada govorimo o spoljnoj trgovinskoj razmeni poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, ukupno razmena poljoprivredno-prehrambenih proizvoda 2015. godine, samo trenutak, imam mnogo dokumenata, pa pokušavam da iselektujem ono što je najbitnije. Evo ovako. Znači, 2015. godine smo razmenu poljoprivredno-prehrambenih proizvoda imali 4 milijarde 354 miliona dolara. Od toga je na izvoz otišlo 2 milijarde 865 miliona dolara, na uvoz 1 milijardu 489 miliona dolara, što govori da smo u plusu i dalje od 1 milijardu 375 miliona i 900 hiljada dolara. Da bi bilo jasnije malo, s obzirom da imamo blagi pad, to se odrazilo, taj pad najviše zbog pada rublje i izvoza, izvoznih potencijala u Rusku federaciju u odnosu na 2014. kad je to bilo baš u ekspanziji, gde kažemo da je spoljno-trgovinska razmena bila 4 milijarde 705 miliona dolara, od čega je na izvoz otišlo 3 milijarde i 66 miliona dolara, a na uvoz 1 milijardu i 638 miliona dolara. To sve govori da smo uspeli koliko toliko da zadržimo status u plusu kad su u pitanju poljoprivredno-prehrambeni proizvodi. I sad je prilika da kažem, kazat ću koliko smo izvezli klanično-prerađivačkih proizvoda u Rusku federaciju i Evropsku uniju, ali pre toga da napomenem da je, na primer, 2015. izvoz meda bio 2045 tona u vrednosti od 9,6 miliona dolara, a u poređenju sa 2000-om govorimo o izvozu svega 24 tone meda u vrednosti 55 hiljada dolara.
Nisam računao procente jer bi bile verovatno i četvorocifreni procenti, ali jedna naznaka koja je već pomenuta da može da se razvija i dalje i da je to tražena roba kao i organska proizvodnja. Kada govorimo o izvozu u CEFTA-u, kažemo da je agrar ukupno u CEFTA-u izvezen u vrednosti, kad kažem agrar, mislim i na poljoprivredne i na prehrambene proizvode, u vrednosti od 942 miliona dolara, da je u Evropsku uniju izvezeno 1.350.000.000 dolara, a da je u Rusku federaciju 2015. izvezeno 269.947.000. Koliko u CEFTA-u? CEFTA 942.553.657 dolara. Hvala. Šta sam još mislio, ono što je neizbežno i ono što smo radili cele godine sa velikim intenzitetom, a to je podatak o uvozu svinja svih kategorija. Ono što mi pratimo i sektorski analiziramo u Prirodnoj komori Srbije jeste svinje čiste rase za priplod, svinje mase do 50 kg i svinje mase, telesne mase preko 50 kg. I tu se u principu slažu brojke sa ovim što je gospodin Rajić izneo, tako da ću ja da ponovim, samo da razvrstam, da je svinja čistih rasa za priplod uvoz bio 1636 komada u vrednosti od 1.050.000 dolara, da je uvezeno svinja telesne mase do 50 kg, znači prasad, oko 53.303 komada u vrednosti od 2.822.000 dolara, i na posledku ono što je najviše, svinje mase, telesne mase preko 50 kg, 181.238 komada u vrednosti od 17,9 miliona dolara. Samo jedan parametar, da je u odnosu na 2014. uvoz svinja telesne mase preko 50 kg i ostalo smanjen, jer je 2014. uvezeno oko 300.000 komada svinja. Ono što bih posebno hteo da naglasim, to su naši potencijali o kojima možda nismo dovoljno pričali prošle godine, ali verovatno s razlogom, to je naš izvoz poznatog junećeg mesa kvaliteta Baby Beef u Evropsku uniju i sa žaljenjem mogu da konstatujem da je prošle godine izvezeno svega 307 tona u Evropsku uniju. A uvezeno? Uvezeno je, evo sad ću vam reći, znači... Više nego što smo izvezli. Molim? Ukupan uvoz je bio veći izgleda nego što smo izvezli. Pa, meso goveđe sveže ili rashlađeno, uvoz ukupno je bio 442 tone, i zamrznuto goveđe meso 932 tone, znači negde oko 1400 tona smo uvezli ukupno. Što se tiče svinjskog mesa, to je ono o čemu najviše smo pričali, tarifne oznake 0203, tu znači spada i sveže, rashlađeno ili zamrznuto meso, uvoz je ukupno bio 20.136 tona ili 20 Koliko? Miliona kilograma. 20.000? 20.136. 136 tona. A koliko je bilo u 14. U 14. je bio 18.000. Znači, mesa smo... 18.000 tona. Ok, e sad sad ću kazati. 18.000 tona je bio uvoz 14. Malim? Sada je 15. bio 20.000 tona. Da. Znači, uvezli smo 2000 koliko tona... Koliko je 0,14 bio izvoz? Izvoz 2014, trenutno moram da pronađem taj podatak, a izvoz 2015. je bio 12.000 tona. 12.000 tona, znači minus 8.000. Na toj razlici, na toj razlici, je sadržana ona od 100.000, to bi nikad manje. Jer koliko se ja sećam, minus u 2014. godine je bio nešto ispod 4.000 tona. Mislim da smo izvezli bili 14.000 tona, nisam siguran. Zato sam vas pitao da proverite. I ta razlika od
od 4000 tona. Nam daje negde 80.000 tovljenika sa onih 200 i nešto hiljada, koliko ste bili rekli. Da. Mi opet dođemo na isto. Samo što se izgleda sad više isplati. Samo ste uvoziti meso nego uvoziti žive svinje. To da. Jeste činjenica. Zahvaljujem, nastavite, molim vas, izvinite. Ono što bih posebno hteo da naglasim, a što se reflektuje na ove podatke kojima čitam, jeste da je izvoz svinjskog mesa, svežeg, rashlađenog ili zamrznutog, u Rusku federaciju manji za 4000 tona, a razloge sam rekao malo pre, to je znači poznata nekonkurentnost, a dva su razloga, to je prevoz preko teritorije Evropske unije i pad rublje. Zašto pad rublje toliko apostrofiram? To je zato što 2014. prema podacima o količini izvezenog mesa u Rusku federaciju sa cenom koje je plaćeno to meso i takav parametar primeniti na 2015. dođemo da je 2014. kilogram svinjskog mesa u izvozu bio 3,2 dolara, a sad je 2,2 dolara. Tako da je vrlo jasno zašto naši privrednici odustaju od tog spoljnotrgovinskog aranžmana. I ja ću još da kažem i da su, šta je još smanjeno, kobasici, prehrambeni proizvodi na bazi tih proizvoda. Znači, 2014. smo izvezli 482 tone, prošle godine 162 tone. To je kad pričamo o finalnim proizvodima, što jeste naš cilj. Molim? Šta ste sad nabrojali? Sad sam rekao da je smanjen izvoz kobasica i prehrambenih proizvoda na bazi tih proizvoda. Znači, to je 16.01 tarifna oznaka i proizvodi pripremljeni ili konzervisani od mesa ostali, 16.02 glava. Znači, imamo 482 tone 2014. prošle godine 162 tone, za drugu tarifnu oznaku 1500 tona, prošle godine 930 tona. Znači, izražen je baš pad kao i kod svinjskog mesa. Pad izvoza, ja. Samo još trenutak. Šta bi bilo interesantno za neku diskusiju? Evo, ovo su, što se kaže, 2015. godine zbirno. Izvezli smo živi goveda 53.700 komada. Svinja mase do 50 kg 26.000 komada. Svinje mase preko 50 kg 2.200 komada. Izvoz priča. Živine negde oko 2,5 miliona, goveđeg mesa oko 874 tone, zamrznutog mesa oko 476 tona i svinjskog mesa 12.000 tona. Ono što sam hteo još da napomenem, da je uvođenje prelemana po ovim parametrima, da kažem, dalo rezultata, međutim, sve analize upućuju na to da time ne možemo još dugo da se branimo, da treba razmišljati o sistemskim stvarima, kako povećati i proizvodnju, a samim tim i omogućiti izvoz. Za izvoz junećeg mesa kvaliteta baby beef mi nemamo opterećenja, a eto, ne možemo da ispunimo, daleko smo od kvote od 8.800 tona, ona činjenica da svake godine pada i da smo došli do 307 tona, to je stvarno prosto, meri se na šlepere da se izbroje na prstima jedne ruke. Ja ću da ukažem na jedan podatak oko, pa ne znam kako to sve može da se iskoristi, da svi razmislimo, da razlika u prelemanima koji su povećani na uvoz svinjskog mesa i nije samo 17,5 dinara, prelemani se kreću od 25 do 44 dinara u zavisnosti od vrste mesa, od kategorije mesa, ali da uzmemo da je najčešće korišćena tarifna oznaka gde je preleman 17,5 dinara, a bio je 7 dinara. Na ovu količinu svinjskog mesa koje se uvezla, to je na godišnjem nivou nekih 160 do 180 miliona dinara koje dođe u budžet. Možda treba razmišljati kako preusmeriti taj novac koji dođe, ono što se kaže,
ne bukvalno neplanirano, ali da li može da se unapredi i da se plasira za stočarstvo, a ne da ide na neke druge stvari. To je, moram da se ogradim, neko naše sektorsko analiziranje i neke činjenice koje mogu da, eto, da doprinesu razvoju stočarstva. Ja se zahvaljujem za sada, tu sam za sva dodatna pitanja. Zahvaljujem. Redosled je Milošević Vladan, pa Marinković Miroslav, izvolite, gospodin Milošević, izvolite. Hvala. Prvo da vas sve pozdravim, a drugo, stvarno su ovi podaci fantastični, ova statistika je odlična, vidimo povećanja, međutim, na terenu je situacija malo drugčija. I mnogo je lepo što smo ovde saslušali sve ove podatke, međutim nikako da čujemo šta ćemo da uradimo mi da se ova situacija promeni na terenu. A ona izgleda ovako. Cena svinja je oko 100 dinara. Od 100 do 105 dinara. I neće ih skoro niko. Ljudi gledaju u državu, u Ministarstvo poljoprivrede, da se taj njihov problem reši. A problem je baš veliki. Kad se tome doda smanjenje subvencija i kad se tome dodaju još koje kakve gluposti koje mi pravimo, poput prinudne naplate duga za zdravstveno i socijalno osiguranje, to ne izgleda dobro. To meni liči, što malo pre gospodin predsednik reče, na motku. Mislim da bi ovde trebali da, pošto smo mi svaki dan sa tim poljoprivrednicima, sa njima živimo, evo, sinoć su mi bili gospodina Novakovića zemljaci i ukazali mi, pored ostalih, na te probleme koje oni imaju. I što je najstrašnije, ne vidi se da neko čini bilo šta da te probleme reši. Mislim da ovde moramo videti da se ova situacija što pre reši, jer će pomor stoke biti takav da ako ovako nastavi, više niko neće teti da proizvodi niti svinje, niti junad, krave su već privedene kraju, pa dobro, one jesu proglašene za kućne ljubimce, ali tako. Prema tome, mislim da je red da se jednom ovom stane na put i slažem se sa Marijanom da treba podsticati klaničare da kupuju domaće svinje, a ne da se uvoze. Mislim da Srbija nema nikakve potrebe za uvozom mesa. Iako bih se ja pitao, ja bih uveo porez na uvoz svinja i to takav da ne bi palo na pamet više da ga uvezu. Zato vas molim da malo konkretnije pričamo o onome šta ćemo uraditi, a ne o onome što je bilo. Što je bilo, to se više neće vratiti. Tu je kraj. Nego da mi vidimo kako da rešimo tu situaciju. Hvala vam. Za sada toliko, nadam se da ćemo imati prilike još da popričamo o tome. Zahvaljujem. Idemo redosledom dalje. Marinković Miroslav, narodni poslanik, pa gospodin Kovačević, izvolite. Poštovani gospodine Rističeviću, gospode iz ministarstva, kolege i koleginice i poslanici, tema je izuzetno značajna i ja bih želeo da na jedan konstruktivan način svi doprinesemo ovome. Ono što mi moramo kao prvu informaciju da imamo, ja bih želeo da kažem nešto iz iskustva rada u ovoj oblasti, radi ilustracije, preciznije, tačnije, realnije ilustracije sadašnje situacije. Uprava za veterinu godišnje izda 8 do 10 hiljada rešenja. Molim vas, zakon o poslovanju predviđa da svako ko ispunjava uslove može da podnese zahtev i vi ste dužni da u određenom roku kao administracija izdate to rešenje. Kada se radi o živim životinjama, postoji, znači, određene ograničenje ako se radi o priplodnima, ako se radi o tovnim, ne, nešto manje, ali u svakom slučaju država ima mehanizme kojima kontroliše to. Ono što ne može da kontroliše, to je
da u suprotnosti sa SSP-om i sa CEFTA sporazumom, znači ne može ni na koji način da onemogućava bilo koju firmu da uvozi. Pa tako, znači, ta rešenja otprilike budu realizovana i onda su 2007-2008 negde na nivou između 8 i 10%, i to je realnost. Zašto? Tržište, oni koji žele da uvezu, prave plan proizvodnje svoje i taj plan proizvodnje je vezan za cenu, tržišnu cenu na zapadu, i onda na taj način, odnosno od uvoza, u zemljama iz kojih uvozi, i na taj način prave sebi povoljnije situacije kako bi što jeftinije uvezli. Ono što mislim da je realni problem i o kome mi moramo da razmišljamo jeste šta je činiti da se, znači da li ćemo se mi, i ja to neću ovog puta raditi, znači iako imam zamerke na određene rešenja, problem znači nije u trgovini, problem treba prebaciti na nivo subvencija, regresa, premija, to jest uslova proizvodnje, kako bismo došli do ekonomične proizvodnje. Naš problem nije znači proizvodnja samo, nego je problem je ekonomičnost proizvodnje. Mi nismo konkurentni, evo vidite, u ovom trenutku ni na ruskom tržištu, koje bi trebalo da bude naša prednost, s obzirom da je Evropska unija uvela ove sankcije Rusiji. I na tom ruskom tržištu bismo mi trebali da imamo najveći prosperitet, a nemamo. Razlog zašto nemamo? Takođe moje iskustvo. Znači, kada vam dođu inspekcije FIVIO, inspekcije Evropske unije, znači te stručne koje vrše kontrolu vaših proizvodnih kapaciteta, uslova u njima, i stavljaju određene primedbe da li je taj sistem kompatibilan ili ne, one imaju kriterijume koji su uglavnom manji nego što su kriterijumi ruskih inspekcija. Ruska inspekcija ima za otprilike 20% strožije kriterijume. To je njihovo pravo i naša želja da učestvujemo na tom tržištu treba da, znači, u tom pravcu takođe razvija. Ono što, svi ovi podaci su dramatični. Znači, mi smo poljoprivredna zemlja i potpuno se slažem sa gospodinom Rističevićem da treba naći način da ova zemlja, da ovoj zemlji poljoprivreda bude glavna poluga razvoja. Međutim, nažalost, to u ovom trenutku nije slučaj. Način na koji bismo mogli da razrešimo, to su, treba ići u dva pravca. Normalno, smatram da će, s obzirom da smo pred izborima, kako to kome odgovaralo ili ne, program i unapređenje poljoprivrede biti ključne stvari koje će odlučiti kako će se to seosko stanovništvo, to stanovništvo koje se bavi poljoprivrednom proizvodnjom opredeliti. Mislim da je administracija, znači ne optužujem nikoga, ali mislim da je suviše pojednostavljeno posmatra poljoprivredu i da je dala nezasluženo vrlo nisku poziciju. I to je problem vlade s kojim se ja, koji lično nama odgovara, ali se ne slažem iz razloga, zato što kada uništite nešto u stočarstvu, pogotovo u govedarstvu, potrebno je najmanje 5 do 7 godina da se povratite. Ne da napredujete, nego se povratite. Neka od mera koje bi mogle da značajno doprinesu, znači prvo treba da znate, mi ne možemo da uvedemo poreze na onima, odnosno kazne onima koji uvoze, zato što je to suprotno zakonu o poslovanju, znači i iz CEFTA sporazumu i drugim sporazumima koje smo mi potpisali da bismo ušli na to tržište, ali zato možemo, i ovo je dobar predlog, subvencionisati tu poljoprivrednu proizvodnju kroz ishranu. I ne treba zanemariti, nisu to uopšte male pare, niti je to, to je jedan dobar potez, jedan dobar način razmišljanja. Dalje, uvećanje stočnog fonda može uslediti ukoliko mi imamo stimulaciju reprodukcije. Kako? Pogotovo u govedarstvu koje je spora. Što se tiče brojki koje smo mi dobili, nisam baš ubeđen da je to toliko baš, što se tiče stočnog fonda. Pa mislim da nemamo toliko ovaca, mislim da nemamo toliko goveda. I sad nije bitno, to fluktuira, broj svinja i tako dalje, nije to bitno toliko sada da li je to moje mišljenje ili ne, s obzirom da imamo određena saznanja, to nije tako. Ono kako možemo da dođemo tačno u govedarstvo je koliko je krava osemenjeno ili pa plus još toliko. Tako ćemo dobiti, mi se ovde pojednostavljenim prikazom broja goveda
gubimo jednu suštinu, a to je koliko je priplodnik, krava i junica, to je bitno, to je nešto što daje napredak. Znači, ta neka stimulativna mera unapređenja, znači uvećanja stočnog fonda, mi smo jedan ogled na opštini Svilajnac uradili i za 5 godina smo duplirali stočni fond. Besplatno osemenjavanje, predviđeno genetikom, mi smo sada doneli zakon o stočarstvu koji pruža mogućnost da vi možete da odredite šta je interes za zemlju i ja sam za to. Mi nismo zemlje u kojoj možda radi ko šta hoće, možda to u Nemačkoj može, ali oni snose troškove sami. Ovde svako traži da mu država snosi troškove, a da radi šta hoće. Tako da mere koje će unaprediti i uvećati stočarstvo bi mogle da daju rezultat da mi imamo konkurentan proizvod. Vi ćete imati evro i 10 svinje iz Nemačke svakako. Oni sada zbog toga što su uveli sankcije Rusiji imaju taj fond o kome je gospodin Rističević govorio da održe, ali oni održavaju nivo proizvodnje. Mi pričamo o nekom razvoju proizvodnje. Oni to, znači, gledaju koliko god mogu da amortizuju gubitke, ali nama trebaju dobici. To se ne može ostvariti time što će se ovome dati, onome dati dalje. Dalje, treći problem za koji smatram da je najozbiljniji jeste neugovorena proizvodnja. Svako proizvodi koliko misli da može, ali se ni sa kim ne dogovara u napred o ceni i plasmanu. Na tom polju treba možda najviše raditi kroz udruženja i kroz, znači, i privredna komora normalno to čini, znači, za poznatog kupca proizvoditi. Ja, znači, dugo godina radim i poznato mi je, Centrokop je nekad otkupljivao iz Srbije za italijansko i grčko tržište, znači, 20.000 tona mesa, baby beefa. Znači da mi imamo, znači, određene zakonske preduslove, treba stimulativne mere uvesti za onoga ko hoće time da se bavi, ali da one stvarno budu stimulativne. I ono što na kraju želim da kažem, smatram da je, znači, način na koji se postupilo sa regresima i premijama, da su one svedene do, pa onda date koliko možete, ja razumem da je ekonomska kriza, ali to se za određene grane ne sme raditi. Znači, bolje bi bilo da je zategnuto na drugoj strani, a da je poljoprivreda kroz stimulativne mere ostala. Ja znam da vi o tome ne možete, niti mi možemo uopšte da pričamo, to je gotova stvar, ali mislim da se slažete sa mnom da je to jedini način da vi možete da multiplikujete sredstva koje ulažete. Bez toga, znači, agrarnog budžeta od 5%, možemo da pričamo danima, mi ne možemo realno mnogo da učinimo, jer zakon tržišta je neumoljiv. Ko je bolji i jeftiniji, taj prolazi svuda. Zahvaljujem za sada. Zahvaljujem. Ja bih volio da to bude 5%, a da nam budžet poraste, a budžet da poraste na osnovu proizvodnja, onda bi tih 5%, 5% 100 dinara je 5, a 5% od 200 dinara je 10 dinara. Da. Evropska unija ima moćnu industriju, ona onda i velike budžete, i onda ona to uspeva. Mi da podignemo i na 7%, nisam siguran. Gospodin Kovačević, pa gospodin Nikolić, pa ne, ćemo seći neko od gostiju se prijavio. Hvala. Poštovani predsedavajući, kolege poslanici, predstavnici ministarstva, gosti i predstavnici komore, koja mislim da je jako bitna. Šta su uradili? Kao čovjek iz naroda opet ću jednu narodnu da kažem, dete se rodilo, nekoga opet ljuljati mora. Mi je stalno kao ono zidanje skadra na Bojani. Mnogo sati, minuta i sednica smo potrošili oko ove teme. Ključna stvar, gledajući Evropsku uniju, pričam ovde, svako je sa svoje tačke gledišta i sagledavanja problema u pravu. Moramo prvo shvatiti da mi ne možemo sa Evropom i državama u Evropskoj uniji koje proizvode tu količinu svinja da se takmičimo. Što se tiče subvencija, mi smo tu minimalni. I tu, da je to rešenje, to bi bilo dosad rešeno. Sredstava imamo toliko i to je jednostavno iluzorna priča. I ovo kroz hranu, da vam kažem, to jeste lepo zamišljeno, ali je
teško to inkorporirati i sprovesti u dela, u život. Mi bez planske proizvodnje, koliko to nekom bilo pravo ili ne, nema bez tog ništa. Imamo ustrojena gazdinstva, ko hoće time da se bavi, dobiješ kvotu, toliko ti je zaostalo, ti niko ne garantuje. Naravno, uz neku zagarantovanu cenu. Subvencije su tolike kolike su. Mi od godine do godine menjamo za zemlju toliko, za stoku toliko, za šljivu toliko, trešnju toliko i pokušavamo prelivanjem iz jedne kase, znači da miksujemo i gasimo te male požare koji se sporadično pojavljuju. Da li će se pojaviti malinari, kupinari, ratari, stočari i tako dalje. To je realnost naša, mi tu realnost što pre prihvatimo, bit će nam lakše. Ovome što je moj kolega Vlada govorio da mi nekom pretimo, nekim porezima, prelemanima i tako stvarima, pa oni su mnogo jači od nas, ljudi treba, budemo realni oko tih prelemana, mi možemo i te kako da dobijemo tri puta, da ne kažem šta. Tu su ljudi koji se malo više kreću i malo više poznaju i od nas, bez obzira što nosimo funkciju narodnog deputata u ovoj državi, ali je to tako i kako je. Kome se to svidjelo ili ne svidjelo, što pre shvati, bit će nam mnogo lakše i realnije. Druga jedna stvar koja bi bila jako interesanta, ne možemo mi ni med da proizvodimo, znam ja da mi toga imamo puno, ali je i to jedna od grana koja može da bude vrlo interesantna. I kad sam rekao plansku proizvodnju mislimo, evo u narednom periodu ja apelujem na ove privrednike, privrednu komoru, budućnost u nekom periodu je izvoz povrća i voća. Već prošle godine se osetio manjak šljive na tržištu, kako suve šljive, tako i konzumne, da vam kažem. Povrća isto tako, Vlado, jeste, šljiva je imala prošle godine dobru cenu, vrlo teško je održati u ovim uslovima, da vam kažem. Drugo, Rusija polako počinje da gradi farme, da vam kažemo, da se mi zanosimo, oni će to moći da urade. Mi možemo ono, da idemo do 2020. godine, oni će to sve uraditi, da vam kažem. Ovo sad što mi ulažemo sredstva, ovo su bačene pare u posticaje za izvoz u Rusiju i tako dalje. To je gospodin iz privredne komore vrlo, vrlo dobro i precizno definisao. Pretpostavljam da ljudi u ministarstvu koji sede, to im je struka, prate i sigurno su upućeniji i bolje znaju od mene i ovde od nas prisutni, da vam kažem. Drugo, da vam kažem, gde su naše, po meni gledajući, čovjek koji se kreće u narodu, to je rogata stoka. I tu se mi vrlo malo bavimo time. I to je po meni, čini mi se, simentalsko goveče koje bi mi trebali da forsiramo. Zašto? Zbog ispaše, jer je pola Srbije prazno. Zbog teleta koje može da se tovi, da vam kažem, i da se izveze bez problema u Evropsku uniju, da bude jednostavno, kako ono pričamo mi, organska, je li tako? Organska proizvodnja, gde možemo neki fening da postignemo više. A ovo, mi da idemo sa jugom, da se trkamo, a ljudi su došli do turbomašina, BMW-om, Porsche-om i tako dalje, mislim da gubimo vreme i šlajfujemo u mestu. Ja se izvinjam što koristim ovaj ruralni rečnik, jer sam i ja iz neke ruralne sredine, pa sam tako pokušavam da budem predstavnik onih mojih ljudi, seljaka, okolini s kojima se družim, lovim i tako dalje. I po meni jedno stvaranje vrlo ozbiljnog lobija, uglednih privrednika ljudi, koji će sve to marketinški, da vam kažem, da isprate, jer na zapadu od nekog gotovog proizvoda dinara koji zarade ili eura, oni 70 feninga daju u marketing i druge stvari, da vam kažem, sebi ostavlja 30, jer ništa nije Bogom dano ni zagarantovano na tom tržištu. Tako da sam pokušao, mnogi će se pitati šta sam hteo da kažem, da jednostavno ne gubimo vreme oko ove trenutne situacije koja je takva. Dete se rodilo, kako ćemo mi njega sad uljuljati, da li ćemo otkupiti nekim kontingenom, izvući neki dinar sa neke pozicije iz budžeta, ugasiti trenutni požar u Sremu, Mačvi i tamo gdje su veliki tovljenici i to će opet kulminirati u nekom periodu, da vam kažem,
i jednostavno šta smo radili, o čemu smo pričali, opet se vraćamo na početak priče i problema. Znači, planska proizvodnja neka, realno zagarantovana cena koju možemo da kažemo, a tržište je to koje određuje uvek cenu, ponuda, potražnja kao na svim svetskim brezama, počev od nafte, zlata i tako dalje, tako da ni mi ovde u ovom trenutku ne možemo biti veći katolici od pape po ovim cenama, da ćemo mi sada damo neku cenu od euro 30, 40 do euro 60 neki centi, koja je objektivno gledajući po meni jednostavno u odnosu na tržišnu cenu nerealno. Drugo, privatne klanice i privatnik, on gleda čovjek interes. To je jednostavno interes. Pitanje, velika nepoznanica je, da vam kažem, dolaskom i ovih farmi, koje će sigurno podići neku proizvodnju i oni će imati, da vam kažem, objektivno u bližoj budućnosti jedan ozbiljan problem sa tom količinom koju planiraju svinja, da plasiraju i proizvodnju, Marijane, tako da sa domaćim seljakom i domaćim tržištem koji je opredeljen, da vam kažem, i okrenut ka toj proizvodnji, mislim da će to u nekoj bližoj budućnosti biti jedan vrlo ozbiljan, po meni, ovaj problem koji će se morati rešavati vrlo ozbiljno i ozbiljnije. Evo toliko. Zahvaljujem. Nije problem što će stočari i svinjari da propadnu. Zato što će sa prihodovne strane da dođu na rashodovu. Nećeš imaš nikakav prihod od njih, a kao sa ovim nezaposlenim radnicima. Kad ispadne iz privrednog lanca ti, onda imaš obavezu prema njima da ih finansiraš. To ti je onda socijalna stavka. Ako neko želi da napravi prostor na domaćem tržištu za nekog, ja nemam ništa protiv, ali morate to da imate u vidu. Izvolite. Kako ne radi? Šta ti ne radi? A eto, uključen si. Uključen si, šta hoćeš da kuckaš na računaru? Ok, pa evo ovako, samo da znate jednu stvar. FAO izašao sa svojim, naravno sa analizom, 2015. godine, ali ono što nas više zabrinjava, to je 2016. godine. Znači, mlečno govedarstvo i svinjarstvo je preko 15% su cene pale u 2015. godini. Njihove su procene da će taj trend, znači oko 1% smanjenja cena, se nastaviti i u 2016. godini. Barem u prvoj polovini 2016. godine. Ovo što je gospodin Marinković spomenuo kada je reč o ekonomičnosti, možda je to moj fah, između ostalog, predajem organizaciju stočarske proizvodnje. Ja mislim da nema tog proizvođača koji može kumulativno da nadoknadi u jednoj godini takav pad cena, znači 15, mislim da je 15,3 u svinjarstvu, i nek se nastavi samo u prvoj godini, prvoj polovini 2006. godine. I vi dodate da kroz organizaciju, bolju organizaciju rada, jer u genetici ne možemo govoriti o takvom kratkom periodu, da popravi svoje rezultate. S druge strane, ja sam bio na terenu stalno i pre nego sam došao u ministarstvo, pa pratim ne samo proizvođače svinja i svinja, prerađivače svinjskog mesa, već i ove druge. Svi naši ozbiljni proizvođači odlučili su da barem 30% proizvodnje, odnosno prerađivačkih kapaciteta, zaposle i sopstvene proizvodnje. Na taj način prelivaju dohodak i upravo ove kikseve, da tako kažemo, jednoj proizvodnji, on će nadoknaditi u drugoj i tako redu. Ja sam bio kod jednog čoveka koji se bavi preradom voća, njegova ideja je, znači, najmanje 50% u startu već da ima. I tako idu redom. Pre neki dan su bili klaničari kod nas u ministarstvu. Oni, kod njih odustaje od podizanja farme. Razmišljaju, ali pazite, između razmišljanja i odluke je jedan dugačak period. Tako da oni žele, naravno, da ulažu u ovu proizvodnju, ali onaj argument, o kome ste vi, gospodine Milošiću, spominjali, da li zabranimo ili ne, pazite, teško se boriti sa njima kada su oni doneli podatke sa linije klanja, ono što nama nedostaje, to je naravno kvalitet na samoj liniji, isplata po tom osnovu, jeste razlika od 1 do 2% rodmana. Na količinu koju oni zakolju, to je već ozbiljan iznos. Tako da nama prestoji sve strane dodatan posao,
I to je ono što mi ne možemo naterati klaničare da oni kupuju, kako oni stalno spominju, svinje lošije kvaliteta. Možemo da sumnjamo da su one lošije kvaliteta, ali dok ne donesemo neke druge zakone, a 2006. godine je predviđeno, odnosno ove godine je predviđeno da se donese zakon o uređenju tržišta, to je, a onda on daje osnov da uopšte interveniše. Tako da ima puno začkoljica dok mi dođemo do ovoga da možemo da se nešto ozbiljnije radimo, a naravno uvek je preporuka na proizvođači što više porade na boljoj organizaciji rada. Mislim da tu se može tražiti prostor koliko toliko uz ove neke druge mere koje mi možemo donositi. Ali generalno sa ovako velikim padom cena, evo spomenuo sam, znači za godinu i po dana procena će biti 20%, da će biti oko 20% pad, teško vi možete bilo šta značajnije učiniti. Mislim da ja ne bih hteo da budem pogrešno shvaćen, ali izvukao sam podatke šta se dešava s obzirom da eto, suočavamo se sa krizom u poljoprivredi, smanjenje broja gazdinstava, pa se izvukao podatke u Evropskoj uniji za koliko se smanjio broj gazdinstava za 4 godine. Za minimum 300.000. Kojih? Gazdinstava, ukupno. A onih ispod 5. A koliko ih ima? Ima ih nešto, sad je negde oko 13 miliona. A ispod 5%, ispod 5 hektara je bilo skoro 11 miliona, a posle 4 godine ih je bilo 9 miliona i 600. Čega? Broja gazdinstava, broj gazdinstava. Ne. Znate, da to pričam da... Ne, vi ste pomešali oba gazdinstva, imaju dva tipa gazdinstva. Mere uzete su preko 50 i ispod, 50 hektara i ispod... Morate vi pogledati u statistiku. Eurostat. Evropska unija ima 7,5 miliona poljoprivrednih gazdinstava. Ja pa da to. Poljoprivrednih gazdinstava, a vi ste rekli 13. Bilo je, ja kažem bilo je, ne, sad ću da vam kažem, 2003. 15 bilo i onda samo pada iz godine u godinu. Samo trenutak. Oni imaju 14 miliona, blizu 14 miliona, ali u to se ubraja 6,5 miliona takozvanih jedinica, koje nisu klasična poljoprivredna gazdinstva. Znači, to je poljoprivredno gazdinstvo do jedne jedinice ili do koliko beše 1200 hektara. 1200 evra. To računaju prihod po 1200 evra ili jedan hektar, računaju kao jedinici, to je računaju kao klasično poljoprivredno gazdinstvo. A ima 7,5 miliona ovakve. Za vašu informaciju, mi smo imali 750.000 gazdinstava, 770.000 gazdinstava, a sad imamo 630.000 gazdinstava. Znači, mi smo izgubili oko 150.000 gazdinstava ili smo izgubili 20% svojih poljoprivrednih gazdinstava. Ne kažem, ja pričam da meni nikako nije jasno kako je svinja u Nemačkoj 1,1 euro, a ovde pala na 105 dinara, kako je tamo 135 dinara, ovde 105. I jedini zaključak koji sam ja izvukao, da ovako, naši vrli uvoznici koji se vrlo lako dogovore oko svog monopolskog položaja, posebno ovi veliki, oni sednu negdje i dogovore se i ovako kažu, e sad, kad uvezemo određenu količinu, a uvezemo je, onda ćemo boriti cenu ove domaće, a onda će nam ova domaća biti jeftinija i da uvoz ima dve funkcije. Jedna funkcija je da oni jeftinije prođu, a druga funkcija im je da naprave višak na ovom tržištu, jel? Da naprave višak na ovom tržištu, da obore cenu domaće stoke i onda tako nisku cenu drže određeni period i ekstra profit prave na domaćoj stoci. A nije mi jasno kako tamo je 135 dinara, a ovde palo na 105 dinara, imate troškove prevoza. Jedino objašnjenje je da oni uvozom zasite tržište i onda kažu, e sad naše i gotovo. To je ono, e sad, na to mi moramo da imamo reakciju. Moramo da imamo one koji će među njima da iskoči iz sistema i da pristanu da lageruju po meni na 2-3 meseca određenu količinu. Ako mi imamo 160 ili 180 miliona prihoda od prelevmana, to je već značajan prihod, mi, ja tvrdim, sa 60 miliona sa merom dotacije lagera možemo da odbranimo tržište svinja i da pri tome država dobije 700-800 miliona evra godišnje dopunskog PDV-a. Znači da bude i u korist države, a da se očuva neka cena. Ja ne vidim da je cena mesa u kasapnicama, u mesarama toliko pala koliko je pala cena tovljenika. Znači mi ovde moramo da nađemo neko rešenje. Da li će ono, mi na odboru ne možemo znati baš sve, ali čini mi se da kad može Nemačka da uvede neku meru, znači kad imaš preleman koji je ovde kako i do 1,41 sa 12,8% 12,8% carine, to znači još 1,65, znači to do 2 eura dođe zaštita, recimo u pitanju ovog
rozbipa i ostali delovi. To je neverovatno. Ja ne znam kako oni praksu imaju, ko će da nam objasni prema uvozu svinjskog mesa iz trećih zemalja. Moramo da nađemo neki model iz prostog razloga. Ja nisam protiv toga klaničari zarade, nisam protiv ničega. Mi moramo da očuvamo stočni fond i drugo, mora da očuvamo ljude, kod tog malog čoveka koji tamo čuči negde. Sve se slažemo da nismo dovoljno konkurentni, da moramo da radimo na kvalitetu ishrane i tako dalje. Pitanje je i onog genetički modifikovanih organizama koji su tamo negde dobrodošli, pa smanjuju cenu ishrane stoke i tako dalje. Sva ta pitanja možemo da otvorimo. Ali mi moramo da nađemo rešenje i da spašavamo te male ljude koji žive od toga. U suprotnom će nam oni postati rashod, kao što su to postali onih 400-500 hiljada zaposlenih o kojima stalno pričamo. Ako smo ga otpustili u gradu iz industrije i poslali na selo, oni što nemaju, bave se pčelarstvom, oni što imaju, pokušavaju stočarstvom da se izvuku. Ako ga eliminišemo iz sela, eliminisali smo ga iz poljoprivrede, eliminisali smo ga iz života. Znači, eliminisali smo ga, od njega pravimo lopova, kriminalca i ne znam šta mu drugo ostaje. Mi moramo da imamo i tu socijalnu karakteristiku, ali opet ja ne tvrdim da moramo. Gospodin Milošević ima svoje viđenje, on ne poznaje dovoljno propise, nije ih ne znam skoro, a izgleda ni vi. Svako, niko nije sveznajući. Vi znate više nego ja nešto znam više nego Milošević, ali on ima najbolju nameru. Znači, ta mera nije izvodljiva, ali ima koje se primenjuju u Nemačkoj i negde neku izvodljivu meru. Nađemo, aman zaman ljudi, svi govore šta ne može, ajde mi recite šta može. A da pri tome ne košta puno. Ja sam predložio jednu meru za koju mislim da ne košta puno, a da izvodljiva, ako Nemci mogu da primenjuju u sred Evropske unije, a mi smo eto vezani malo i za Nemačku emotivno sad, ajde da vidimo da i mi to uradimo, da naučimo nešto i od tih Nemaca. Ali opet, mi dolazimo u poziciju da je. Znači mi da nema uvoza tovljenika, nije to u posljednje vreme, jer ima negde podataka sa granice, trebali smo zvati carinu. Ja sam čuo čak i da nema tovljenika, da su to zalihe već bile uvezene negde pred Novu godinu, jel? I da nema nekog velikog uvoza, da su oni napravili ranije višak i sad na domaćem tržištu beru kajmak, skidaju, to ti je to. Evo sad, ja ne znam ko je kod mene, ima gost. Gospodin Katarić, a sad nemam ja imena, ja ću da probam od pozadi, ajde. Evo viš. Samo kratko, kao informacija vama i svim poslanicima i prisutnim na današnjoj sednici Odbora za poljoprivredu, da je tokom 2016. godine uvezeno 1810 tovljenika. Znači, to je jedan, složit ćemo se svi, jedan apsolutno mali broj, statistički sigurno beznačajan. Ne kažem da je možda je to potrebno i korisno, ali u svakom slučaju 1810 tovljenika i 6172 prasadi za dalji tov. Koliko hiljadu? 6172. No, to je možda bilo i za Božić, otkud znam. Namera osnovna je bila da smo ukidanjem carine na uvoz prasadi prosto želeli da stvorimo dobru osnovu našim ljudima da na neki način prošire svoju proizvodnju, unaprede svoju proizvodnju, jer samo ću vas podsjetiti da je ta carina skinuta sa 19,5% na 5%, znači da bismo stvorili dobre preduslove i popravili taj neki ambijent, jer postojala je potreba, naši poljoprivrednici kažu da nemaju dovoljno kvalitetnog materijala, da bismo izašli u susret tim zahtevima, pristupili smo tim merama. Ovaj podatak je značajan s obzirom na ono zavrzlamo oko navodne zabrane velikog uvoza, dozvole i tako dalje, 1810 komada. Tako je. Ovi 6170, ja volim da naš narod lepo provede praznike i tako dalje. Teško se uzimaju prasići kad treba puno energenata. Mislim da su mi tu bili malo za Novu godinu, ali nema veze, njihovo je pravo da to i komercijalizuju i dovezu. Da iskontrolišemo tu potpunosti. Da, mogu dovezu za klanje, mogu dovezu i ovako, za to. Pri tome najverovatnije da iskoriste tu carinsku povlasticu, ali bez obzira da i da pokolju 9, bitno je da ono 10 makar ostane u tovu. Gospodin Nikolić, pa gospodin Katanić, jel nemamo više prijavljenih. Gospodin Nikolić, predsjedniče, da se ja javim. Ne, nije sporno.
ako je banka i ako ima neka uplata. Ja zaista ne mogu da razumem ovu diskusiju danas, evo ponovo se vraćamo na stalo, imam osjećaj da i dalje živimo u komunizmu, treba da vidimo nekakav centralni komitet, nešto nam kaže da radi. Svi političari, od kada sam se uključio u politiku i vratio iz Nemačke davne 85. godine, ali od 89. 90. godine, slušam, mi nemamo kvalitet, nemamo kvantitet, tačno da nemamo, šta smo preduzeli da imamo, niko nije. Molim vas, u ovim projektima o kojima ja stalno pričam i sam sebi sam dosadio, vjerojatno i vama počinjam dosadio, ali sve mi jedno, ja imam obavezu ispred više od 500 ljudi učestvovao, ljudi seljaka, ljudi iz prakse, ljudi koji to, preduzetnika, ljudi koji to znaju kako se radi. Šta oni traže? Oni traže, ništa ne zahtevaju, ništa ne traže, nikakve problemare nisu potrebne, nikakve dotacije, nikakve subvencije države nisu potrebne. Samo da se organizujemo kao što to radi pametne zemlje, kao što to radila Holandija, kao što to radila Danska, kao što to radila Španija. Imao sam prilike da predvodim delegaciju 45 privrednika u Španiji 2002. godine. Ljudi lutali nakon rušenja diktatora Franka, šta da rade, čim da krenu, kako da krenu. Pa, hoćemo automobilsku, ne možemo, Italijani, Francuzi, Nemci, tako dalje, davno nas prešli. Pa, ajte, da idemo mašinogradnju, isto takođe prešli. Imamo vina, šta da radimo? Ta vina u sezoni, hoteli prazni. I onda došli na ideju, pričaju ljudi kako su pokrenuli, kako su spasili 70% privrede i turizma. Da im se ne raspadne. Imaju vina, prodavali ih po 50 dolar centi. A se dogovorili da ta vina troše, kako je troše? I upravo se odluči da napravili jedan vrhunski brend, zvana pršuta, od svinje hranjene žirom. Verovatno jedan žir u ceo ovaj, negde, ovaj milioniti farmu su bacili. Imao sam neku veliku čast i priliku u subotu da predvodim jednu delegaciju na čelu sa gospodinom Čepurin, sa kojim odlično sarađujemo, naše udruženje, da posetimo, da obiđemo Zlatiborca, ne znam da li neko bio, da vidi taj gigant. Zaista sam tako prijatno bio iznenađen i zato ovako malo sad i reagujem. Videvši šta je taj čovjek napravio, kad prođete pored puta, vidite neka zgrada mala. Niko ne zna, ali malo ko zna da imaš 4 sprata dole ukopano. 750 ljudi zaposlenih, potpuno automatizora proizvodnja. Čovjek uvozi, znamo da uvozi svinjsko meso, zašto da se ga nema ovde dovoljno. Eto, to je ta naša priča, nego proizvedi u najveći mogući stepen, znači udružena proizvodnja, svako ono ko se malo razume, udružena proizvodnja sirovina, kad kažemo sirovine, sirovine se misli i na goveče, i na prase, i na čak i na crtano ovde, toliko prosto na crtano političarima, ali očigledno, nažalost, jedan dobar deo i vlade, pogrešno savjetuje premijera koji nije iz ove struke. Nacrtali smo ovde, vidite, nacrtali smo zrno žita, ne smo više se izvezali. To je glupost, to samo neko nepismen radi. To ne sve se izveze. Najteže, to je fabrika pod vedrim nebom, molim vas. Ja živim u selu, rođen sam na selu. Živim sa seljacima, vidim kako se muče jadnici. Naiđe suša, naiđe grad, naiđe ubije, niko ne brine o njemu. Nemamo rakete, znamo smo ovde isto raspravljali o tome. Svi se problemi rešavaju osnivanjem jednog velikog sajka, srpskog agroindustrijskog kombinata, kooperative, od Subotice pa do Preševa pa do Prizrena. Sve se rešava s tim problemima. Kako? Gde je prava zarada? Pa prava zarada je velika zarada, najviša zarada. Vidite na televiziji ko se reklamira. Vidite gde je svugde sponzor. Pa to je možda vidite koliko je zaista, pogledajte na APR-u, pa vidite koliko je taj čovjek zvani Zlatiborac, od jedne mali deo, od jednog svog dede tamo koji ima 82 godine, imao sam čast i sa njim da razgovaram i da vas malo ovako uveseljava. Glavna zarada, kajmak, se skida na preradi, upravo ono što on radi. I onda kad nam sve to, pazite, tako lepo nacrtane skice kako, sirovina, zrno, gram, ne sme se proda, sirovina, ne sme se izveze. To je samo nepismen, ko u glavi nema ništa izvozi. I dozvoljavamo se izvozi. Organizujemo, ona se mora da se organizujemo, nema drugog rešenja. Ako neće vlada, mi krećemo sami. A vi ste neodgovorni, zašto je ovakva situacija? Oprostite, molim, kao prijatelj, kao drugare, vas pozivam. Ovaj odbor predlaže, kuka, vrišti, imali smo pravi sastanak, učestvujete na sastancima tamo. Prihvate tamo neki razgovor dok izađu seljaci. E pa di ćemo i sada? Šta tražemo? Ono je širom Srbije da krenemo, pokrenemo i tako dalje. Znači,
proizvodnja samo koncentrata, zrno žita kad se pretvori u koncentrate, zarada najmanje 1 na 1. To je svima jasno da koncentrat 65 dinara, a sirovine su 16 do 18 dinara. Neka su 20 dinara, to je puta dva odmah zarada što neko napravi taj koncentrat sa melje, izmiksuje tamo kako treba, kako eksperti, stručnjaci, nauka budu rekli i da se utovi svinja. Ovde onda imamo automatski duplu zaradu kad utovimo stoku, sitnu, krupnu stoku, živinu i tako dalje. Gde je najbitnije, gde je cela, nije nikakva tajna, ovo svi znaju. Ode kolega Kovačević, ovaj, on je po prvom delu upravo govorio nešto slično o ome, mada više puta i slušao i razgovarao da slično i tako dalje. Tako da, molim vas predsjedniče, dozvolite mi ako mogu da. Znači, prerada svinjetine u suhomesnate proizvode, suhomesnati proizvodi je prosto jasno, glasno, svakom da bude jasno. Kupite Zlatiborčevo bilo šta ili bilo čije 100 grama u malom prodaju košta između 380 i 480 dinara kilogram za pakovano to. Tačno da u svinji nije sve pršuta, nije vešajca, nije sve kulen i tako dalje. Nego ima kostka, a to je oko 20% tih suhomesnatih. Pa vidite koliko je se zaradilo na jednoj svinji. Našim projektima predviđeno ne treba nikakve subvencije i dotacije daje država, da baš ništa, apsolutno. Nego sajka, sajk ne može da bude tajkunski, ne može da bude moj, ne može da bude predsjednika države, ni patrijarha, ni predsjednika vlade, kako se god zvao. Nećemo tajkune, tajkuni šta rade, pa vidimo kako se bogate. Neka se bogate i to je u redu. Ali samo jedna tako velika, ogromna organizacija, srpski agrarni kombinat, ništa drugo, imali smo godinu komšiloku, krsu i kamenu, napravio u vreme komunizma i ostvarili 1.500 maraka prosek plate Fikre Tabić u čuvenoj Cazinskoj krajini. A žito je kupovao, uzimao od nas i od nešto malo Podravin i tako dalje. Tako da ako samo krenemo jednim jedinim podatkom, da jedna Holanda ima samo 2,3 miliona obradivih površina, jedna Danska ima 2,6 miliona hektara obradivih površina, naša Srbija, ljudi, 5,1 miliona obradivih površina. Pa daj da vidimo šta rade ovi mali narodi na severu, gledaj od njih, a mi pripisujemo. Mi učimo od pametnih koji to nešto uradili. Molim vas, jedna Holandija ostvarila i izvezla u poljoprivrednih proizvoda. Ko papagaj dosadi sam sebi, 81,7 milijardi. U prošloj godini izvezla 81,7 milijardi, odnosno 20% od ukupnog izvoza koji iznosi 438 milijardi. Jedna Danska koja ima samo 5,6 miliona stanovnika, Holandija ima više, ima 16 miliona, Srbija ima 7,2, a jedna Danska, 5,6 miliona, izvezla je 14,6 milijardi od poljoprivrednih proizvoda. 3,5 milijarde je ostvarila samo od izvoza papaka, vrha. Papak, znate šta je od svinja, noga, stop, ako neko ne zna, ne znam da li vi znate, ne znam, izvinite, molim. U Kini izvoz. To je sporedni klanični proizvod. U Kini je izvezla ostvarila 3 milijarde 200 hiljada u prošle godine sva papka, od izvoza papaka u Kini. Isključio sam to, oni to vole tamo kroz svoje tap dalje. I repići. Dalje, molim vas. Od cveća, lale, karanfil koji će sad za 8. marta opet da bacimo nekog desetina miliona evra, 8,1 milijardu, ja sam u Holandiji bio više puta, uveren sam 100%, ste većina vas bili, imao sam prilike da gledam kako te sto gajice su isključivo staklenici. Imaju sreću što imaju mnogo vetra, vetrogenerator proizvodi struju, to je jedina zemlja koja su svi putevi osvetljeni u Evropi, a možda i u svetu, ali 8,1 milijardu je stvarila ona eura samo od proizvodnje izveze lale, holandske lale i karanfila, odnosno sveća. Od izvoza mesnih prerađevina 8 milijardi ostvarila. Od izvoza 8 milijardi ostvarila. Od masti, mleka i ostalog, tako dalje, 7,7 milijardi. Od povrće, jer voće ne može da ima, samo povrće. Voće nije moguće da gaji tamo, znate, je kratko vreme vegetacije, taman procveta, gotovo odpada, dolazi hladno. 6,1 milijardi ostvarila od povrće. I na kraju, ulje i masti 4,9 milijardi. Zamislite sad, molim vas, koliko je to
koliko je to ovaj, šta je ta jedna Holandija koja jeste dva puta veća po broju stanovnika, ali klimatske uslove dva i po puta imamo bolje od nje, imamo sve apsolutno preduslove, imamo sve projekte, hajde da vidimo kako da pokrenemo, ja skoro Boga molim, ovo je ipak najvažniji, stalno pričamo najvažniji, najbitniji, jeste, sve je to tačno. Ali možemo nešto nekako da privolimo vladu, da vlada pokrene, da uradi nešto, jer ne može, znate kako, moguće realizovati sami da realizujemo. Ali je nažalost baš upravo taj jadni seljak, kojeg ni, da njega nije bilo, mi bi se izubijali u nesrećnim ratovima u vreme embarga i haosa bez hrane. Ali on je nađeo, on je to proizvodio, radio preko štapa i kanapa i obezbedio hranu srpskom narodu. Pa to toliko je naša veća odgovornost da zaista učinimo sve, da organizujemo. Verujte ljudi, znači u prošli petak, subotu, ne znam ko je bio neko od vas, imali smo u Požegi. Puna sala je bila, mušica proletila dok je sat i po vremena trajalo predavanje. U subotu u Užici se okupili, ako je subota, okupili, bila ruska delegacija na vrlo zainteresovala i nisu tačni podaci da je Rusija trvala. Rusi nisu vredni. Rusi, koliko god ja ne hvalim Rusije zato što sam rusofil, nego zato što vidim veliko tržište tamo, što vidim jednu jako bogatu zemlju, što imaju rude, što imaju nafte, tako da, tako da. Kako su oborene cene? Pa predsjedniče, oborene cene, kako je moguće da se obore cene? 15-20 godina unazad, ja znam, 100 dolara više bio barel. Otkud sada 28 dolara? Pa moćni rade to što rade. Ali evo, nama niko ne zabrani da mi proizvodimo, da mi radimo, da budemo bar delić da naučimo od Holandije, bar delić da naučimo od Danske i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ja vas molim sve da pokušamo da nađemo neko rešenje. Znači, mi imamo predloge kompletno kako treba se realizovati, kako treba se staviti. To je 170 opština dođu u Sava centar, nije predizborna kampanja, ovde se bar ona ne vodi. Zadružna akcionarska društva, doneli smo zakon o poljoprivrednom zemljstvu, doneli smo zakon o ovome, samo je potrebno da nam se više ovakve stvari ne dešavaju, nosim sa mnom, hvala kolega, molim vas, pa da nije sramota, ovo je bruka velika za Srbiju, ljudi. Pomfritu vozimo iz Poljske. Molim vas, neki misle da to kako se zove hrvatski lanac, da frigor, on šlepere uvozi iz seckano krompira pomfrita iz Poljske. Evo, ni to nemamo, imali smo nekada, sad ni to više nemamo. Pa bilo šta bilo, nema. Pa jesu ti žuti, ti moji nesrećnici, sve pokrali, sve uništili, sve stradili, sve... Ja sam to nazvao globalizacija. Ja se slažem sa svima vama, dragi kolege. Ali izvinite, ona je nacistička Nemačka, od Beograda napravila pepeo, Kraljeva, Kragovaca, pobila sve živo. Pa eto, došao taj bravar pa napravio čudo te države. Imali smo vojnu industriju, agroindustriju, imali smo, bili smo mostar zemlje, tako dalje. I hajde da se udružimo da odavde pokrenemo, pomognite mi, ne meni, meni ne treba pomognite, moja kompanija radi fenomenalno, fantastično, 30 godina, jedne sekunde nikad blokirana nije bila, izvozimo 70% proizvoda, već da ove projekte sprovedemo bez udruživanja, a jedva čekaju to, željno čekaju seljaci. Tiče tržita, molim vas. Imao sam tu čast da uspijem nekako da se prišljamčim Evropskoj uniji pre dve godine u Kini na promociju projekata i tako. Ovi naši projekti, para koliko hoćemo, ljudi su zainteresovani. Kina traži mnogo mesa suveza, normalno da traži kvalitet. Kako kvalitet? Pa onda ćemo da uključimo struku, pa onda ćemo da uključimo eksperte. Stalna edukacija, kreditiranje jeftino, kroz inputa koji mu obezbedimo, da im đubrivo ne bude više 38-40% skuplje nego u zemlji okruženja. Samo u tome ćemo imati veliku ogromnu uštedu i tako ćemo moći da stvorimo da cena bude, ako treba, 1,15, koliko reče predsjednik ovde, i tada je isplativo. Kako je isplativo? Zato što će taj poljoprivredni proizvođač, ne treba država više da dobije subvencije, nego će upravo dobijati od SAJK-a 20% svaki onaj koji učestvo u proizvodi samo sirovina. Dobija dividendu gde nije učestvo sa kapitalom, već stimulans, zato što radi na taj način, dižemo, pravimo srednji sloj društva i stvaramo ambijent i uslove da se ljudi i oni koji su otišli van zemlje, a da ne kažem i u Beogradu se mnogi raselili, dođu, ostanu ovde, studiraju, jure se 4-5 godina, 6 godina da nađu posla, i u Beogradu više nema posla, ide onda, idu trbuhom za kruhom po svetu. Veliki greh, što činimo, Srbija će ostati pusta, prazna. Tako da, ja vas molim da pomognete, pogotovo vas iz vlade, pojedini svesno koče. Dogovorimo se, a dogovorimo se kako? Kad vide grupu ljudi da dođu seljaci, sa mnom se dogovorimo.
Čim izađemo onda, ne, niste vi Rajeviće, vi ste podržavali svaka čast. Ali neki drugi tamo, ako treba će ih imati, ja se uopšte ne plašim nikoga, pet para ne znam. Ako to ne pokrenemo ovako, onda ćemo krenuti na drugi način, jer ja imam veliku obavezu, zato to godinama idem, ljude traže, hoće, čekaju, evo, čeka. Kako da se pokrene i završavamo? Znači, planirano je, imamo sve isto takođe urađeno ovaj... organizacija, 168 opština treba se pozovu da dođu u Sava centar na prezentaciji, pre toga će dobiti materijale, ankete određene koje treba da popune. Predsjednici opštine imaju obavezu da se ovom povedu svoje, ako ih imaju, ako ih nemaju, ne moraju, jer ako neke neće, možda iz nekih razloga politički, ne moraju da dođu u Sava centru i da se održi jedna velika lepa prezentacija na čelu sa premijerom, sada ću izvinjavam se, prezentacija, a sa sobom treba da povedu od 5 do 30, 50 neka povedu, nije problem, direktora zadruga, direktora firmi, preduzetnika, uspješnih pojedinaca iz gazdinstava i tako dalje, koji će lepo to da slušaju, šta je ovde najbitnija cela stvar. Cela stvar je što je ovaj narav godinama lažna dafina, jezda, razna inflacija, pa onda bombardo i sve ostalo. Tako da, bez država, narod veruje ovoj vlasti. Narod nam veruje. I samo tako će prihvatiti u verici i krenuti. Neće sigurno svi, svaki početak je težak. Najteže temelj postaviti. Ali kad se postavi temelj, ima velike šanse da bude i krova. Obrnuto nikakve nade, nikada. A nakon tog zaključka, u roku od 15 dana, svaka opština da u svom trošku otvori kancelariju koliko želi da rešava probleme svojih zaposlenih i dobit će političke poene, da otvori kancelariju koja će biti vezana sa SAIK-om. SAIK treba da čini deo vlade, već smo dogovorili koji predstavnici iz kog ministarstva treba da čine kao savet SAIK-a, vrh SAIK-a, a najvažnija je bitna činjenica gde je u načelu premijer prihvatio da bude počasni predsednik SAIK-a i to nije u sukobu sa interesima ni među evropskim propisima ni međunarodnim pravilima, tako da je. Tako da ja vas molim da nam pomognete ukoliko hoćete, evo kao odbor, ne znam da ćemo imati još jedan, dva odbora, nećemo ni jedan više, to je sve jedno, nebitno, ali do sada sam i sam sebi izvinjavao se, jer sam malo duži bio ovde, a cilj i želja mi je bila namjera da vas zamolim u ime velikog broja 1.600.000 nešto poljoprivrednika koji žive i rade te poljoprivrede, garantujem vam, tvrdim, ja sam napravio najveći proizvodni centar, ja mogu da se pohvalim, da imam referenciju. Shvatili me kako, god shvatili, to je vaš pravo, koji se napravio u vreme komunizma, molim vas. Kad je privatnik mogao da ima samo 5 zaposlenih, samo 50 kvadratnih metara, u Jagodini sam napravio, zahvaljujući samo predsednik opštine koji je došao iz fabrike kablova kao privrednik, kao magister ekonomije, Hercegovac, dvometrač koji je razumeo u par reči kad sam prezentirao šta je to ideja. Ništa drugo nego video sam kako to radi na tromeđe Austrije, Svačevih i Nemačevih, gde sam živio i gde sam imao svoju firmu. I uspešno da napravimo 36 fabrika, istini za volju, odmah posle ukidanja sankcija, više od 60% tih firme je propalo. Zašto? Zbog tadašnje jako loše vlasti vladavine, odnosno jednog grobara srpske privrede, znate na koga mislim, kao poslanik ne želim da ga ipak pozivam, koji je izvršio grobarizaciju umesto privatizaciju. Molim? Ko? Ko? Pa Dinkić. A Dinkić. Ako se plašite, ako mislim da se plašim, slobodno Dinkić. Gde god sam uspio da televiziju se pojavim, ja sam pomenuo njegovom. I slobodno neka dođe gde god hoće da me ubedi na TV duel koji god hoće. Evo to je to, predsjedniče, pa bih molio da je jedan eventualno možda je trebalo pod razno i onda ne bi trebali više nikada da raspravljamo, zaboravimo subvencije. Odakle država da da? Pa odakle da uzme? Samo se zaduži. Hajde da kada država, ako ima, nema problema, ajmo zadužimo u rede. Ja vas molim da vi iz vlade, posebno vas, gospodine uvaženi Rajiću, kao državni sekretar, da pokušate da neke vaše kolege tamo koji, sve smo se dogovorili, onda obstruišu, pa izmišljam kako smo tražili 10 miliona eura, smo tražili 8 miliona. Niko nije ništa tražio. Ponudili su sami. Jer dovoljno 8 miliona eura, to je bila septembra. Za početak i tako dalje, pa ako imate, ako ću da date, za start, zašto, dajte. Onda je ponuđeno da čak je ponuđena banka Jumbes banka, da to bude, SAIK je zamišljan da ima svoju banku, sa 2,2% se kreditira taj seljak. I ako mu obezbedimo jeftine kredite, niske cene se obezbedjuju samo kroz velike količinske rabate koji se dobijaju. A ono što je najbitnije od svega je, molim, ako pogledajte, pa što mislite da nas zaista toliko vole braća Hrvati?
Pa se otvorili 70% trgovine danas prehrambenih objekata drže braća Hrvati. Svaka im čast, pametni ljudi. Ja im se divim, zavidim što je to tako. Žao mi je što, evo, niko nema sluha da čuje, niko nešto, a nema, nažalost, imamo problema malo i sa medijima. Ako se negde pojavimo, pa hoćemo takve neke stvari da iznesemo, jednostavno ovaj kaže, ne, ne, jeste to rekli, nije, ne smem, smem i tako dalje, ne znam da se foliraju ili ne daju, šta je. Ovde je zarada, molim vas, vi vrlo, svi znate, tu je zarada 30%, a to nije 30% na kilogram prasetine, nego na ovih 40 eura 30% ostaje zarada. Tako da ima jako dovoljno para, sad je 28. februar, ovaj završni račun SAIK, 20% ide svim poljoprivrednicima koji su učestvili najveći, najteže proizvesti sirovinu, da li je to voće, da li je to povrće, ili je to ovaj stoka ili živina. I kao organizam onda lepo naš premijer Vučić ili predsjednik Nikolić, kako se zvao, možda će biti drugi, o tom potom, ovaj, na jednom CD-u kompletno sve rezerve šta ima kompletno, ide, putuje kao veliki gospodin, može da nudi robe, može da ne, da idemo tamo da kukamo, da plakamo, da nam daju nekakvi, evo, neki pomoć, neki kredit tamo da nešto napravimo, neku putića, od putića se ne živi, treba da ima pute, nego posadi, da bi imao šta da ubereš, posadi da ima šta požadnješ, nažalost dok se ne napravi ne može da se rodi. Izvinjavam se, malo sam ovako emotivno reagovao jer mi je ovo 2008. godine jurimo, trčimo, nudimo, razgovaramo, pričamo, niko nas ne čuje. I zadnje ćemo na kraju, bit ću prinuđen da prihvatim ponudu šta ovaj nudi ovih dana ovaj poljoprivrednici. Hvala vam, izvinite, predsedniče. Zahvaljujem što se nas tiče. Ovaj odbor je poslednje telo koje može da se uporedi sa bilo kojim totalitarnim poretkom, a posebno komunizmu. Koliko ja znam, na mene, kao predsjednika odbora i na članove odbora, bilo je ogovaranja međusobnih sa ostalim delovima sistema, ali ni mene, a koliko znam, jedan član odbora mi nije prijavio da vršim bilo kakav pritisak na način na koji je to rađeno u komunističkim režimima, dakle, niko nam nikada ništa nije naredio. Zaključke smo donosili onako kako smo se ovde dogovarali i kako smo glasali. Nikada niko nije tražio od nas, barem ne od mene, a verujem da bi mi drugi prijavili, da bilo šta izglasamo, a posebno to važi od izvršne vlasti. Nikada ni premijer, ni članovi vlade nisu od nas tražili da glasamo ili da donesemo odluku u njihov korist, čak ni po pitanju zakona i amandmana. Dakle, nikada nije bilo nikakvih pritisaka, ja sam u obavezi to da kažem. Ja se slažem sa vašim iznetim podacima, ali malo tu nešto fali. Prvo da vam kažem da su prihodi jednog poljoprivrednika u Evropskoj uniji od dotacija, subvencije i tako dalje, gospodine Radošiću, do 35% od ukupnih prihoda koji njihovi poljoprivrednici ostvare. Naši prihodi su ispod 5%, znači od prihoda koje dobiju kroz subvencije i tako dalje, prihodi poljoprivrede, odnosno poljoprivrednika, su po pitanju subvencija 7 do 8 puta manji nego u Evropskoj uniji. Ja se kladim da poljoprivreda u Evropskoj uniji da počne da posluje na način na koji to rade naši poljoprivrednici, da bi ta poljoprivreda njihova propala za 5 godina. Samo da ukinu podsticaje, subvencije raznoraznih vrsta, ne onih koje mi vidimo, a one se kreću po jedinici mere, ako uzmemo ukupno poljoprivredno zemljište, na 310 eura, a kod nas je to negde otprilike na 5 miliona 37-8 eura. Dakle, ukoliko bi mi sad to pogledali, onda bi videli da naši poljoprivrednici daju bolje rezultate. Ako vam kažem da naša poljoprivreda u bruto domaćem proizvodu učestvuje sa preko 15%, a da nijedna evropska ne učestvuje sa više od 5%, ispod 5% su svi, onda vam je sasvim dovoljno jasno da njihove moćne industrije, da jedna Nemačka ima 50 firmi koje daju u industriji daleko veći bruto domaći proizvod nego cela Srbija, i da tako industrijski moćne zemlje izdvajanjem sredstava, što je suprotno stavima STO-a, Svetske trgovinske organizacije, povlači svoju poljoprivredu i čuva svoje poljoprivrednike na razne načine, pri tome ih dotirajući ih sa 35% od ukupnih prihoda, dakle
od prihoda, recimo od 50.000 evra, poljoprivrednik njihov dobije od toga 17.500 dobije od Evropske unije i od nacionalnih država na raznorazne načine. Prema tome, ta njihova poljoprivreda opstaje upravo nas pretiče u tom delu, to je taj turbo koji oni imaju, prerađivačka industrija i ukupna industrija, ne samo prerađivačka, koja povlači sve drugo i oni čuvaju svoju poljoprivrednu proizvodnju i čuvaju svoje poljoprivrednike. Ja im ne zameram, mi moramo da se ugledamo na njih, s tim što su naši resursi manji. Ja verujem da su uvezeni krompirići, SSP je potpisan 2008. 2009. godine, on je stupio na snagu, on je dao prava koja je dao, potpisan i izdogovoran tako da nijedna zemlja nije to uradila, da otvori svoje tržište 9-10 godina potpunosti pre nego što uđe na evropsko tržište, i mislim da je to ono što nas opterećuje, i oni koji su potpisivali nisu znali da će međusobne sankcije EU, Rusija, taj problem još više uvećati. Ja verujem da smo mi bez podsticaja i prelemana, a oni to primenjuju, onda ne samo klinički mrtvi, onda smo gotovi. Što su uvezeni krompirići i nekako što su uvezeni butići na veprići, znači kompletno, od veprići kompletno smo došli do prave srpske trpeze uvoznog karaktera. Dakle, mi tu nešto moramo raditi, ali ponavljam, mi ćemo doneti zaključak kakav se mi dogovorimo i tako će biti, niko nam ništa neće narediti, sa gospodin Katanić, pa idemo dalje. Predsjedniče odbora, dame i gospodo narodni poslanici, igrom slučaja, evo, pošto je pre mene bilo značajan broj govornika, gotovo da je sve rečeno i da su svi, da li jedan, da li neko više problema apostrofirao, ali gotovo da sada na stolu između nas imamo definisan problem do kraja. Jeste to kod nas neugovarana proizvodnja, jeste to pitanje konkurentnosti, jeste to pitanje i uvoza i izvoza, pitanje subvencionisanja i tako dalje. Znači, kada pričamo o uvozu, mislim da je svima jasno da od podnetih zahteva, znači i ranijih godina, je to negde uvek oko 8-10% se i de facto uveze. Znači, s takvim ciframa treba baratati. Ono što isto treba istaći da mi imamo popriličan broj, ja nisam naravno zadovoljan tim brojem i uvek može više i bolje, ali imamo, znači, otvoreno i na neki način za pojedine vrste mesa i kinesko i evropsko i rusko tržište i arapsko i tako dalje, ali pitanje koliko ljudi je zainteresovano za takvu tržišnu utakmicu, koliko ljudi želi da izvozi na ta tržišta i gde se u svemu tome nađu, koliko su konkurentni. Znači, to je, neko je pomenuo ovde Dansku, istina je Danska sa nešto preko 5 miliona stanovnika ima preko 33 miliona svinja i vrlo je poznato i vrlo je jasno šta Danska znači u evropskim pa i u svetskim okvirima kada je u pitanju svinjarstvo, tako da ne treba gajiti iluziju i vrlo dobro zna ko je Danska u Evropi, a ko je Malta, Grčka i tako dalje, prema tome treba biti vrlo realan i sagledati naše mogućnosti gde smo mi to u pojedinim proizvodnjama, da li je to tov junadi, da li je to pčelarstvo, gde primjer imamo 100% od količine koje možemo da proizvedemo meda, koje možemo da plasiramo u Evropsku uniju, a da li je to ova kvota koju ne možemo da ispunimo i da li je u pitanju konkurentnost, kada je u pitanju proizvodnja mleka, svinja i neke druge grane poljoprivrede. Kada neko je pomenuo ovde takođe ove carine koje Evropa ima kada je u pitanju goveđe meso i tako dalje, treba reći da je Republika Srbija, neka druga vlast, tada u procesu pregovora definisala koje su to kategorije mesa, partije mesa i tako dalje, koje se na neki način, na koje imamo, u kojem imamo povlašćen status i koje možemo da izvozimo, za neke druge, naravno, Evropska unija, kao što radi Rusija, druge zemlje zadržavaju svoje carine i pokušavaju da brane te vrste ili te kategorije mesa. Mi u Rusiju možemo da izvozimo svinjetinu, možemo da izvozimo govedinu, tako dalje, primjer, već imamo povlašćen status, tako dalje, već sa živinskim mesom i proizvodimo živine, nemamo. Znači, Rusija je procenila da je to njihov interes, oni toga imaju dosta, štite svoje tržište i prosto to treba tako složiti. Znači, nema tu ništa čudno u tom procesu pregovora, rečeno je za taj Milanez je ovoliko, za neku drugu, taj prednji čerek i tako dalje, je ovolika carina, to je bilo tog momenta, da li minimalno, da li maksimalno, ja nisam u tome učestvovao u tom procesu pregovora, ali evo, to je da kažem činjenica. Mi smo ove godine imali nameru da povećamo subvencije kada su u pitanju kvalitetne priplodne svinje, zbog
nekoliko razloga to nije naišlo na odobravanje i moj je bio predlog apsolutno da samo ulaganjem u kvalitetna priplodna grla, u kvalitet, možemo značajnije uticati na ovaj sektor, govorimo o sektoru svinjarstva. Ministar Vujović nas je otvoreno pitao zašto vi toliko stimulišete tov kada su rezultati takvi i takvi. Na neka pitanja imate, gotovo je da nemate odgovor, prosto morate to da razložite i kao što sam rekao, pitanje ishrane, da li u Južnoj Americi, tamo u Argentina, Brazil i tako dalje, znate koliko Rusi od njih kupuju i koja je cena, proizvodna cena tamo svinja ili junadi, a koliko ovde mi možemo da proizvedemo, s kakvom sojinom sačmom i tako dalje, oni hrane, kakvo mi ovde, koja je cena, tržište i tako dalje. Što je otvorena pitanja, ja se jako dobro sećam na nekom od prethodnih odbora, bilo je reči o ovome, ja sam tada rekao da ovakve teme zaista iziskuju jedan poseban odbor, posebnu sednicu koja je poprilično trajala i učešće mnogih i stručnih i umnih ljudi koji će na jedan precizan i pre svega transparentan način otvoriti ovo pitanje, reći ljudima šta je moguće, a šta ne. Znači, to je ono što je vrlo bitno. Treba reći takođe da je u razgovoru sa predstavnicima Ruskog ministarstva poljoprivrede na najvišem nivou koje je nedavno održano, bili su gosti našeg ministarstva i naše države, otvoreno njihov zamjenik ministra rekao da kratkoročno ono gde mi možemo da vidimo sebe, to je izvoz svinjskih polutki, odnosno rashlađenog svinjskog mesa, srednjeročno mleka i mlečnih proizvoda, odnosno sira, sa tendencijom da taj sir preraste u našu dugoročnu strategiju i samo dugoročno ono na čega mi možemo da računamo kada je u pitanju rusko tržište, jeste izvoz voća i povrća. Nije tajna da Rusi već nekoliko godina unazad su doneli strategiju koja se bazira na formiranju i podizanju ogromnih farmi krava i svinja. Njihova želja i njihova intencija je da negde budu gotovo samodovoljni. To je verovatno i nemoguće i zato ne mislim da mi nemamo svoju šansu i da nemamo svoj deo kolača kada je u pitanju njihovo tržište mesa, da li goveđeg, svinjskog, ovčeg i tako dalje. Znači, mi možemo sebe da nađemo tu, ali moramo voditi računa o kvalitetu i o, znači, toj kalkulaciji gde je ta naša proizvođačka cena. To je nešto što je vrlo bitno, to treba imati na umu i ja moram da istaknem da li kroz mere subvencionisanja, da li kroz neke druge mere, kada su u pitanju kvalitetne priplodne životinje, mi u odnosu na prethodne godine, ove 2015. imamo povećanje od 16,6% kada su u pitanju goveda, kada su u pitanju kvalitetne ovce 132,5%, kada su u pitanju koze 159,2%, svinje samo 9,4%, i moja ideja bila da ove godine ovim merama subvencionisanja utičemo na značajnije povećanje kvalitetnih priplodnih grla, i kada je u pitanju živina 33,8%. To nije nebitan podatak, ne govorimo o ukupnom broju životinja, govorimo o kvalitetnim priplodnim životinjama koje su vrlo važne i koje treba da budu nosilac proizvodnje. To je ono što sam sledeće hteo da kažem, takođe i klanice koje sam u startu pomenuo, neke od njih nisu zainteresovane, bez obzira što imaju opremu, imaju mogućnosti, jednostavno nisu zainteresovane za izvoz na pojedina tržišta. Mi, za primjer, kinesko tržište imamo dve ili tri, ne verujem sad da ima četvrta, znači tri je bilo klanice koje su dobile izvozne dozvole. Neko je ovde pomenuo da Ruska veterinarska inspekcija ima posebne standarde i posebne uslove da bi jedan objekat stekao uslov, odnosno preduslov, da bi izvozio neko meso na njihovo tržište. Takođe i Kinezi. Znate šta znači da dobijete kinesku veterinarsku inspekciju, da vam dođe ovde i da vam jedan objekat odobri? Znači, mi smo sve učinili da, što kažem, zakonskim okvirima, ono što jeste, naravno, interes i pre svega obaveza ministarstva i države, je da stvorimo jednu klimu, zakonske okvire da naše klanice mogu da izvoze na ta tržišta, da imamo potpisane protokole sa Kinom, sa Ruskom federacijom, odnosno Carinskom unijom, sa Europskom unijom i tako dalje, Arapskim emiratima i tako dalje, znači sve ono što je moguće. Da li će naša klanična industrija, da li će naša prerađivačka industrija, odnosno kapacitet, da li će biti zainteresovani da plasiraju svoju robu na ta tržišta, zavisi od puno faktora. To je nešto o čemu posebno treba pričati. Ja sam jutros na kolegiju ministarstva rekao da jedan od modela trenutno, samo pominjem trenutno, kao što je bio onaj interventni otkup za koga sam isto imao određene komentare i primedbe i za koji sam znao da će već januar, februar, mesec ponovo se desiti ovaj ciklus u svinjarstvu, da ćemo imati problem, znači jeste ta dotacija lagera, nije tačno da je to samo Nemačka, da je to nemački model, da je to Nemačka uradila, nego prosto cela Evropska unija u pitanju negde oko 90.000 tona, taj proces je trajao oko 3 nedelje, i koštao je 27 miliona evra. Znači, to je nešto što nije trajnog karaktera, to je nešto što je samo
privremeno, mi to možemo da uradimo, naravno u saglasnost Ministarstva financija, odnosno vlade, ako se iznađu dodatna sredstva i na ovaj način se ova kriza prevaziđe, to će opet biti nešto što je možda samo trenutno ili, kažem, srednjoročno, ali na duže staze treba sasvim drugačije razmišljati, pričati s ljudima i postaviti priču na pravi način. Ono što je isto bitno, to je kolega Budimović rekao, jeste problem dugog transporta prema Ruskoj federaciji, koji traje preko 40 dana, i to je ono što, naravno, uz devalvaciju rublje koja je prisutna, naše izvoznike destimuliše i vodi u tom pravcu da se ne opredeljuju da meso izvoze na tu teritoriju. Ono što je isto vrlo bitno je da je u ovom razgovoru koji je vođen sa Ministarstvom poljoprivrede Ruske federacije definisano, odnosno rečeno, da će se učiniti sve da se iznađe rešenje tog problema, znači dugog transporta, i da se u tom smislu neće ići preko mora i okeana, nego da će se pokušati transport rekom, Dunavom, i u tom slučaju bi taj transport trajao, evo se nišaj, kotore, 15 dana možda, ja mislim. Tako, 15-20 dana. Što bi značajno podstaklo naše izvoznike da se bave time, da znači jednostavno taj transport bude jeftiniji i tako dalje. Prema tome, pored dotacije lagera, ovo rešenje ovog problema zvani dug transport do Ruske federacije jeste rešenje, trajno rešenje ovog problema. Tako da, toliko, ja se nadam da sam gotovo sve pokušao da zapamtim neke primedbe. Najveći deo zaista jesu bili konstruktivni predlozi, jeste bilo apostrofiranje problema, svi smo svesni da postoji. Na istom zadatku smo da pronađemo rešenje, kao što sam rekao, znači kratkoročno je to bilo taj interventni otkup. Robne rezerve sigurno sada preko 25 godina imaju, znači rezervi pašteta i narezaka i svega. Nerealno očekivati da oni kao posebno pravno lice imaju onu ulogu, a neko je to rekao, znači da kada se raspiše javna nabavka, neki tender, oni kao i sve druge klanice, sva druga pravna lica idu u tu utakmicu i često budu, odnosno najčešće budu nekonkurentni, prema tome nerealno očekivati da oni dalje vrše tu i takvu ulogu. Prema tome, ako se iznađu dodatna sredstva za ovaj u dotaciju lagera, to je nešto što bi trenutno ublažilo u krizu, a kažem, znači rešenje problema oko izvoza i ovog očepljenja, da kažem, ovog tržišta, odnosno mogućnosti izvoza, jeste sigurno rešenje ovog dugog transporta koji sam već dva puta pomenuo. Hvala, ako bude još pitanja, na raspolaganju sam. Zahvaljujem. Još neko? Ne? Čitamo predlog zakona. Odbor preporučuje zadržavanje i eventualno povećanje iznosa za prelevmane za svinjsko meso, a da se za svinje svinjsko meso, a da se novac dobijen od prelevmana plasira u domaće stočarstvo i podizanje konkurentnosti. Odbor preporučuje da se u cilju očuvanja proizvodnje i očuvanju cene uvede mera dotacija lagera zainteresovanim klaničarima kvartalno za kupovinu po 10 do 15.000 tovljenika u visini od 15 do 20 dinara po jednom kilogramu žive vage. U zagradi ova mera se primenjuje uspešno u Nemačkoj. Ova mera bi sem očuvanje stabilnosti cena i tržišta doprinela i većim prihodima u PDV-u od PDV-a u državnoj kasi. Da se pregovorima sa EU ispita mogućnost i njenim organima ispita mogućnost i traži ukidanje prelevmana i carine na juneće meso, gde se prelevmani kreće od 0,282 do 1,4 eura po kilogramu i carinama do 12,8%. To je ono što smo zaključili do sada. Da stavimo zaključak na glasanje, gospođo. Jeste svi ovako u sistemu? Ako ovo ne uspe, ima koga li? Ako ovo ne uspe, ima... Gospodine Pemane, hoćete pristupiti glasanju ili da...
Ako ovo ne uspe, ima kogali da... Ma ne radi opet. Molim? Ajde, evo, ručno glasamo. Ne vredi. Možete, sačekajte. Stop. Ajde, da vidim. Samo da, kratko da dodam. Znači, u našem predlogu stoji da se, znači, novac od prelevmana u upotrebi i tako dalje. Da, zakonom u budžetu je već predviđeno i mi to ne možemo da... A mi preporučujemo. Ok. Preporučujemo nešto što nije zakonsko. Možemo da damo preporuku ministarstvu da iznađe načine i da predloži vladi da to... Prvo, budžet nije projektovan na prihodima od prelevmana. Ja ne verujem da sam video stavku prihoda od prelevmana. Ja tu stavku nisam video. Kad smo planirali budžet, ja sam gledao i važio sam gledao, taj prihod je onako, ne može se planirati budžetom, jer onda bi MMR podigao, rekao, vi unapred planirate da uvedete prelevman. To je za mene nekako sezonskog karaktera, ima i sezonski prelevman i ovaj. I zemlja se odlučuje na to kad je dođen do poremećaja na tržištu. A nije sigurno da će dobiti taj novac, već kad smo ga dobili, da probamo, da ga kanališemo i da kažemo, nisam rekao samo, već sam rekao i u podizanje konkurentnosti i tako dalje. To podrazumeva više stvari. Da li će vlada to prihvatiti ili ne, ja ne znam. Ja predlažem da mi to ručno. Ono. Ajde, ko je za? Četrnaest za, protiv nema, uzdržanih nema, saopštavam da smo usvojili ovaj zaključak. Što se tiče ovog zaključka, s tim u vezi, ja mislim da smo složeni oko toga da svi članovi odbora imaju pravo da iznesu svoj stav po ovom pitanju vezano za primedbu gospodina Dobra zemlja, Uroš Davidović. Znači, svako od vas ima pravo da iznese sve ono što misli da je vezano za ovaj zaključak i za ovu tačku dnevnog reda u cilju objektivnog informisanja građana, jer stvarno ja nisam video nikakvu potrebu da se zabranjuje. Niti sam ono, ne siguran, siguran sam 100% da to nije slučaj. Nešto drugo po srednju. Znači, nema, niti ima preteranog uvoza, ne, niti ima preteranog uvoza, ma ne, ba ono, znam da je prošle godine izdato 2,5 miliona komada, realizovano manje od 10%. Ali sigurno nije to zato što je neko podneo zahtev, neko zabranio njegovu emisiju. Kao revolucionarno otkriće, 300.000 tovinika. Pa ja sam rekao da je uvezeno i 600 i 700.000, što u mesu što živim svinjama. Ponovio 5 puta. Svaki član odbora je to rekao makar po 2 puta. Nema nikakvih taj. Niti ima razloga SSP takve vrste da mi to moramo da poštujemo, to je međunarodni sporazum sa 27 članica. Znači, dogovorili smo se da svaki član odbora ima pravo da ovo iznese novinarima, da je to stav bio odbora. Zahvaljujem, prelazimo na drugu tačku. Mogu samo da... Možete da dodate. Reći. Samo se prijavite da bi ostalo nasnimljeno. Izvolite. Što se tiče Uroša Davidovića, i on je kao novinar ima prava i autorska prava da kreira emisiju kako misli da to treba. Ono što mislim da je pravi način na koji bi trebalo da se reaguje, to je da ministarstvo da saopštenje na ovaj način na koji je dato, a ne mi svi da pričamo, mislim, mi prihvatamo, sama činjenica da smo o tome raspravljali, da prihvatamo njihovu informaciju koju su nam dali na početku. Tako da mislim da je mnogo efikasnije nego da se svi javljamo, jer to je uređivačka politika, a da li je zbog ovoga onoga on ukinuta emisija, to nas ne treba da interesuje. Zahvaljujem, mislim da ste u pravu, ali mislim da takođe svako od vas ima pravo da tom po pitanju kaže ono što on misli, da li je svakako, da li je bilo kakvog vela tajnosti oko ovog pitanja uvoza 300.000 tovljenika, s obzirom da su se bavili to tačkom dnevnog reda. Navodno emisija je zabranjena zato što on teo da objavi da se u ovu zemlju uvozi 300.000 tovljenika. Dakle, to je ono što kruži po društvenim mrežama i u nekim medijima. Dakle, juče se zvala novinarka Novosti. Ja sam rekao da je to malo da sam ja tvrdio da je uvezeno 600.000. E sad, prelazimo na drugo, to je pitanje zdravstvenog osiguranja. Zaključka, je li tako? Kako smo nazvali tačku bilo?
Da, negde sam zapisao. Replika, ja. Druga tačka. Druga je... Samo me isključite. Za zdravstveno osiguranje. Izvinite, gospodine Marinkoviću. To je, druga je pokretanje inicijative u vezi zdravstvenog osiguranja zemljoradnika sa predlogom da vlada zaključkom reprogramira dugove na 60 meseci sa otpisivanjem kamate prilikom urednog izmirivanja tog reprograma i da se na sličan način reaguje po pitanju dugova za PIO zemljoradnika. S tim u vezi mi smo u Bačkoj Topoli imali, koji je bio na odboru, već imali slične zaključke i ja sam tražio, pošto sam član RPZO-a kao ispred osiguranika zemljoradnika, da se to pitanje reši u skladu sa zaključkom u Bačkoj Topoli i predlog zaključka koji smo mi tamo napravili smo prosledili Lončaru, ministru zdravlja, koji treba to da prosledi vladi i naš predlog je bio da se reprogramira, nismo znali za ovaj poreska administracija i poreski postupak, ali na sličan način, da se reprogramira dug na 60 meseci, da se onima koji izmire glavnicu otpišu kamate, jer su kamate često dva puta veće nego osnovni dug za zdravstvo, a da tekuća uplata za poslednji kvartal bude pravo da se knjižica overi i da ljudi mogu da se leče. I za sada to ide... idu dovoljno pravca, s obzirom da smo mi u Bačkoj Topoli doneli takvu vrstu zaključka, bilo bi dobro da taj zaključak ponovimo i da prosledimo vladi, da bi se ovo pitanje zdravstvenog osiguranja rešilo i da bi ljudi imali pravo, ustavno pravo da se leče, jer kad dođete kod jednog poslodavca kad ste zaposleni, ukoliko on ne plaća PIO doprinose, vi nemate pravo da ovo da overite knjižicu i to je nepravda zato što oni nezaposleni imaju pravo. A oni koji nemaju platu i kome nisu uplaćeni doprinosi, on nema pravo da se leči, ali možda se bavimo i tim pitanjima, ali kod poljoprivrednika je još komplikovanije. Poljoprivrednik ne može da promeni poslodavca i pošto se dugovi talože 2, 3, 4, 5 godina, on dok ne plati te dugove, ne može da se tekući osigura i ne može da se leči i on već kad kaže kad ne mogu da se lečim, što bi ja uplaćivao nešto što sam dug pre 5-6 godina, što dovodi do više posledica, do plenitbe imovine, opomena plenitbe imovine, pretnjom plenitbe imovine, izlaze ljudi iz sistema, ne vraćaju se u sistem, na ovaj način koji mi predlažemo, deo će se ljudi vratiti u sistem osiguranja, a dobar deo će još i platiti dugove i na takav način ćemo ojačati doprinose i ojačati fond za zdravstvo i na takav način, ukoliko prikupimo dovoljno para, rasteretiti one koji su redovno to uplaćivali. To su primenjivali, čini mi se, na taksistima prošle godine i tako dalje, nije nikakva novina i ja predlažem da u vezi zdravstva ponovimo zaključak s time što će sad ovog puta biti precizniji sa rokovima, a videli smo i da ovaj porez za poresku administraciju predviđa takođe reprogram na 60 mesečnih rata, odnosno na 5 godina, s tim što se tamo otpisuje 50% kamate, ali za dugove manje od 2 miliona dinara se otpisuje, čini mi se, kompletna kamata. Znači, ako to može ovde, valjda može da važi i za zemljoradnike, s tim što verujem da su njihovi dugovi manji od 2, ali da ih ne bi limitirali, pošto je u pitanju zdravstveno osiguranje, donesemo jedinstven zaključak da sad ne delimo do milion, do 2, 3, 4, ja predlažem da zaključak bude da se reprogramiraju osnovni dugovi na 5 godina, a da se kamata po izmirenju otpiše. Znači, neko ko je izmirio posle, da se kamata otpiše, a da tekuće uplate važe za tekuće osiguranje i tekuće lečenje. E, to je smisao. Što se tiče PIO osiguranja, da se nađe sličan model i ne znam da li je to moguće rešiti zaključkom vlade, zato što su meni rekli u vladi da tu treba izmena zakona o PIO osiguranju. I izvolite, gospodine Rajiću, vi ste bili takođe u Bačkoj Topoli. Ali samo jedan dan ste bili. Nisam ja zaboravio da ste sutradan otišli u Kraljevo.
šta da radim, obavezno. Na pasuljadu, tamo gde nema pasulja. U Grgure, predsednik Republike je imao... Ne, bilo je pasuljada neka u Kraljevu. To je bilo drugo, to je drugi put, to je drugi put. Ne, sutradan. Ne, ovo je bilo Grgure. U svakom slučaju, državni sekretar Atila Juhas je... Sigurno vas ja zvao sutradan i vi kažete, evo me na pasuljadi, tamo gde nema pasulja. Vraću sam se iz Grgura. Da, super. Evo, u svakom slučaju, državni sekretar Atila Juhas je član radne grupe koja radi zajedno s kolegama iz Ministarstva za rad i socijalna pitanja taj predlog izmene zakona o penzionom osiguranju. Ja sam tu sticajem okolnosti onako uključen, ali hoću da vam kažem da upoznam poslanike o čemu se radi. Morat će se čekati promjena zakona, tu ste u pravu. S druge strane, imamo različita viđenja. Ministarstvo za rad insistira na katastarskom prihodu, kao i do sada pokazatelju na osnovu koga će se utvrđivati osnovica za penzionalijsko osiguranje. Mi nismo tog viđenja. Mi smo predlagali da se uvede ekonomska veličina gazdinstva kao što u Evropi i ono čemu mi moramo definitivno da idemo, s tim što oni imaju 12 klasa, a mi imamo 8. I to naša statistika tako gleda. Pošto nismo u ovom periodu kratkom mogli da utvrdimo tu osnovicu, s obzirom da ministarstvo nema kapacitete da odredi tačan prihod, to će se morati sačekati barem neku godinu, onda je dogovoreno da ostane ovaj katastarski prihod. Ali čisto da poslanici znaju... Ma dugo je reprogram dugo, gospodine. Da, da, saglasili smo se mi da ide isti princip. Kao što ste ovo sada spomenuli, a zato to hoću sada da završim. Jer u penzionom sistemu oko 150.000 zemljoradnika veliki broj nije u stanju da plati, ali ovo je ključno što ću sada da vam kažem, da preko 400.000 gazdinstava, odnosno oko 422.000 gazdinstava ima, odnosno pripada ekonomskoj veličini do 4.000 evra. Znači, reč je o ekonomskom pokazatelju koji je približan ukupnom prihodu. Znači, evo vam, to vam je 65% gazdinstava ima ukupan prihod manji od pola miliona dinara. Ti ljudi definitivno ne mogu da plaćaju ni ovu osnovicu za onu najnižu penziju koja je sada trenutno 10.300 dinara. I kad smo o tome razgovarali s kolegama Ministarstva za rad, ostalo je pitanje ko će nam dokazati tu razliku. Mogu da vas prekinem, jeste razmatrali ono da tamo poljoprivredno gazdinstvo gde nema niko ko je mlađi od 51-2 godine, a do tada nisi imali nikakav radni staž da ih oslobodite, s obzirom da oni ne mogu da budu korisnici penzije. Imate ljude 15 godina moraju da imaju uslov za penziju i onaj ko ima 52-3 godine i ko nije bio u sistemu PIO osiguranja po bilo kom osnovu, nikako ne može da dopuni 15 godina. Sigurno, to ste pravo. I im dajte pravo da doplate to što im fali. Pa i to je ta mogućnost ostavljena, pazite, ako vi imate... Razmatrali to. Tada, ako vi imate mogućnost, odnosno zarađujete, primjer, radi 50.000 hektara, 50.000 evra godišnje, i vama je ostavljena mogućnost da vi odaberete klasu. Ovde se gledamo samo na minimalna penzija koja je odnosno jedina... Govorimo o pravu na ostvarivanje penzije. Recimo, ja imam 53 godine, nemam nikakav staž. I sad ja imam obavezu da jedan član domaćinstva... I ja i žena smo 53 godine, recimo, i 55 godina, i sada mi dobijemo obavezu da plaćamo PIO osiguranje. Mi nikad nećemo imati penziju. Nećete, nemate 15 godina. Nikada nećemo moći da napunimo 15 godina. Jeste vodili računa o tome da mogu da prijave nekog drugog, da dokupe radni staž, ili da... Razgovarala se o dokupu radnog staža, ali... Da dokupe, odnosno tog zemljoradničkog staža, da na takav način makar steknu pravo na penziju da ne plaćaju džabe. Niko neće da plaća kad nema nikako pravo da steknu bilo kako penziju. Ali da vam kažem, predsedniče, suština je bila, kao i kod ovog vašeg zaključka, suština je bila da uključimo Ministarstvo financija u dalje razgovore, jer se ovde radi i o otpisu dugova, znate i sami da su krenuli zaplatom, da su imali tu problem, pogotovo u Vojvodini, i s druge strane da se vidi ko će nadoknaditi tu razliku do onog minimalnog iznosa penzije. Reći ogromnim novcima, a to bez financija, ministarstva financija, mi ne možemo ni jedno ni drugo ministarstvo doneti tako. Hvala. Zahvaljujem. Gospodina Arpad, samo se prijavite, molim vas. Pa ne znam, tehnička služba, nema vas. Tehnička služba nek malo pomogne. Ne, mene izbaci. Ja da reaguje, ne? Ne.
Kažem ja da ćemo i to vratiti, to ti Bugaj. Promenite se sa nekim, jer očigledno da nešto je, nego dođe iz službe da proba da vam pomogne, jer ja... E, pojavili ste se, Stanković Miroljub ste se pojavili. Može, gospodin Arpad. Važno i što treba spomenuti jeste da Ministarstvo za rad su naveli da ne može neko ko se bavi poljoprivredom da ostane bez osiguranja. Ali treba da naznačimo i treba da kažemo i to da pre više godina poljoprivrednici su sami odlučili da žele da budu osigurani ili ne. Znači, i to najviše oni koji gazduju na manjim površinama od 5 hektara. Ja sam siguran da tu mogućnost treba im ostaviti svakako. Slažem se sa tim da katastarski prihod treba da bude u budućem na neki način neka osnovica vezano za to. To treba katastar da izračuna tačno, pošto znamo da su podaci prema kojima ide porez i sve ostalo, znači to su još iz 90-ih godina, znači to još nije rešeno onako kako treba, s tim se slažem, ali moramo onim poljoprivrednicima koji gazduju na manjim površinama eventualno možda samostalno plaćaju neko drugo osiguranje, životno osiguranje ili bilo šta. Znači, treba poljoprivrednicima koji gazduju na manjim površinama od 5 hektara da sami da odlučuju, da damo mogućnost kako će oni to da urade. Ja se ipak nadam da će taj zakon biti, da će se naći u skupštinsku proceduru nakon izbora. Žao mi je što do izbora to ne možemo da proguramo. Bilo bi dobro, izuzetno dobro, to vezano i za budžet, zato što, znači, svako ko ulazi u taj reprogram plaća osnovicu duga i sve ostalo, to je prihod državi i penzijskom fondu i onda na kraju se otpisuju kamate. Znači, to bi bilo dobro za svakog, ali dobro, ako treba da sačekamo, sačekat ćemo i nakon izbora se nadam da ćemo ovo pitanje stvarno skinuti. Ono što je još važno vezano za zdravstveno osiguranje, treba da znamo svi to dobro, da stvarno je drugačije je zdravstveno osiguranje poljoprivrednih proizvođača i komplikovaniji je od ostalih. Treba da kažemo da nije dovoljno samo da jedan član plaća zdravstveno osiguranje unutar porodice, nego svi moraju to posebno da plate. Znači, nije to kao kod poslodavca, znači da on sam plaća, neko ko radi iz porodice, uplaćuje se osiguranje i onda na osnovu toga i deca i žena, svi ostali imaju pravo na zdravstvenu uslugu, nego svako mora sam to da realizuje i posebno treba svako to da plaća. Znači, i na tome treba da razmišljamo da je to dobro, nije, kako možemo to da promenimo u buduće, ali je svakako, znači, ova inicijativa odbora i tome, znači u Bačkoj Topoli smo razgovarali o ovim problemima, znači više godina unazad svi znaju dobro da ovo pitanje čeka konačno rešenje. Ja se ipak nadam da ćemo sad nešto postići i u Ministarstvu zdravlja. To je to od mene. Hvala vam najviše. Zahvaljujem. Još neko oko ovoga? Gospodine Miloševiću, ne vidim vas ovde. Ja dođem u Vladimirci. Pa ne, neko nek vam pomogne oko ove tehničke službe. Ja ne vidim ovde. Evo, samo da vas podsjetim malo. U poresku upravu u Vladimircima stigao je dopis u kome kaže dostavljam elektronskoj formi spisak dužnika po osnovu doprinosa za osnovno socijalno osiguranje poljoprivrednika sa stanjem na dan 7.5.2015. godine na sledećim uplatnim računima. Nalaže se tim ekspoziturama
da su dužne da dužnicima iz spiska hitno izdaju i dostave opomene kao i da započnu prinudnu naplatu. Što su oni naravno revnosno i uradili, ali tek 22. januara ove godine. I onda zamislite jednog poljoprivrednika iz sela Goločelo, to vam je Bogu iza nogu, koji dobije opomenu na 1.977.173,38 dinara. Cijelo to Goločelo da prodate, ne možete ovo da naplatite. A osnovni dug po osnovu zdravstvenog osiguranja je 139.000, a po osnovu penzionog 615.000. Kamata je po osnovu ovog zdravstvenog 75.000, a po osnovu penzionog 1.146.000. To pokazuje da je ipak pokušao da se leči malo duže. Da. Što znači da je čovek za zdravstveno uplaćivao kad je mogao, kad nije mogao, nije uplaćivao, nije mogao da overi knjižicu, znači nije ni koristio to. To nije ni koristio. Plaćao je privatno da se leči. Penziju neće imati, a mora da plati državi osnovni dug. Mislim da to nije u redu. Hvala. Koliko ima godina taj? Ovaj čovjek je 66. Konkretno je 66. godište. A ovo vam govorim u ime svih poljoprivrednika Mačve i posao Tamnave. 7-8 hiljada ovakvih rešenja je došlo u ekspozituru u Šapcu. I to slučajno 22. januara. Ovde kod nas sve neke slučajnosti. Slučajno se ukine subvencije ili se smanje subvencije, slučajno padne cena svinja i slučajno se ovako nešto... I slučajno se umacuje. Hvala vam. I slučajno se umacuje. Izdato je 15.000 tih rešenja. Ja sam se raspitivao još nešto, gospodine Miloševiću, da budemo na čisto. Ovo što sad trenutno raspravljamo o temi jeste vezano na određeni način za poljoprivredu, pa smo to prošvercovali kao taj tačku dnevnog reda, ali više za odbor za zdravstvo. I za odbor za rad, socijalna pitanja, molim. Ali s obzirom da mi imamo po poslovniku pravo da raspravljamo o svim pitanjima koje se tiču poljoprivrede, ja verujem da to zadire u njihovu mogućnost da obnove setvu i tako dalje, pa smo mi uzeli i da razmatramo i ovo pitanje, a ja ne znam ko nam je u odboru za zdravstvo, ovi lekari, i njima ćemo da uputimo predlog gospodina Marinkovića, sa kojim se ja slažem, da i njima uputimo ovaj predlog zaključka, da i oni malo razmatraju to pitanje, ukoliko budu želeli do kraja ovog saziva, kome je najavljeno skraćenje. Dakle, ja sam iznao onaj predlog zaključka koji je kompatibilan sa ovim zaključcima koji je bio ranije za taksiste i bilo je sad ova poreska administracija, ovaj zakon koji razmatramo je veoma sličan i prilika je da kroz amandmansku raspravu članovi odbora taj zahtjev istaknu kroz amandmane u pojedinostima ovog zakona o poreskoj administraciji, da se istakne i ovo pitanje i želja članova odbora, poslanika i celog odbora da se ovo pitanje reši na kvalitetan način, ne samo po pitanju zdravstvenog osiguranja, već i PIO. Ja verujem da to ne naplativo, može da ih vešamo, ne vredi, pare ne možemo da dobijemo, bolje da dobijemo ono što je realno i što je moguće, nego da imamo nemogući zahtev i nemoguću želju, a pri tome ja predlažem da i u PIO osiguranju isto takođe tražimo da se osnovni dug izmiri u nekih 60 meseci, odnosno 5 godina, a da se po tim uslovom otpiše kamata, da vidimo taj broj godina i tako dalje, katastarsku osnovicu, a po pitanju zdravstvenog osiguranja već sam naveo način, to je 5 godina, otpisivanje kamate po izmirenju glavnog duga, a da on stiče pravo da tekućim uplatom ima pravo
ima pravo pre svega da overi knjižicu i da se leči. Mislim da je to kvalitetan predlog zaključka, da te zaključke prosledimo i drugim nadležnim odborima, ukoliko budu želi da ih razmataju, a naravno te zaključke koje usvojimo ćemo proslediti Vladi Republike Srbije i Ministarstvu poljoprivrede i Ministarstvu zdravlja, svima onima za koje budemo, to tehnička služba zna, za koje budu pretpostavljali da imaju dodira sa ovom temom. Inače, šta da ti kažem, izbori se to, mačva je tu, ne. Uzmete, pošto kad pokoljete svinje, kad pokolje svinje, možemo svi kao gali da idemo da jurimo divlje veprove, ne. Ne. Jel gali beše ono, ne. Ne. Ovi uvezeni krompirići uzmemo i to. Izvolite, uključeni ste. Pa ne, samo sam teo da kažem, mnogo slučajnosti na jednom mestu u isto vreme. Hvala. Izvolite. Da glasamo. Ajde, glasamo ručno. Ko je za zaključak? Treba ga pročitamo. Vladi se preporučuje da donese zaključak o doprinosima za zdravstveno osiguranje zemljoradnika i da ih reprogramira na 5 godina u zaveri 60 meseci sa otpisivanjem kamata po plaćenom osnovnom dugu i da se tekućim uplatama kvartalnim iz prethodne godine stekne pravo overa knjižice i omogući lečenje. I u stavu 2 da se na sličan način izmenama odgovarajućih propisa regulišu i dugovanja za doprinose za PIO osiguranje zemljoradnika. Ko je za? A vi to malo doterajte stilski, da. Da nešto viči, ako ne bude. 12 za, protiv? Nema. Uzdržanih nema. Saopštavam da smo usvojili zaključak. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, koju traži gospodin Milošević. Izvolite, gospodin Miloševiću, tema su podsticaji u poljoprivredi. Pa evo, svi znamo o čemu priča. Mi smo ove godine uredbom odlučili da podsticaje svedemo na 4.000 dinara. Mislim da to nije u redu i mislim da bi to trebalo da izgleda ovako. Da se do setve ljudima isplati ili u toku setve isplati po 6.000 dinara, a računi za gorivo, đubrivo i seme da se ostave za posle jesenje setve. Mislim da je to u redu. Jer onda bi sklonili tu jednu slučajnost. Otklonili bi je i mislim da bi to bilo u redu. Evo, ako se slažete, ja ne bi da dužim, da vam kažem u kakvoj su situaciji seljaci, da nemaju kome svinje da prodaju, da su na tim svinjama izgubili, da sada im ukidamo ove subvencije i podsticaje. Mislim da bi ovaj moj predlog bio u redu, da bar kao zaključak jedan ovog odbora to damo ministarstvu, pa bar da umirimo svoju savest. Hvala vam. Zahvaljujem. Još gospodin Marinković, izvolite. Gospodine predsjedniče odbora, gospodo iz ministarstva, koleginici i kolege, narodni poslanici, ova prilika je bila za vreme rasprave o merama i podsticajima i mi smo taj zakonski predlog imali na plenarnoj raspravi i u pojedinostima i po raspravi i po amandmanima. I mislim, znajući kako funkcioniše sistem, znači finansijski, ja podržavam vaš predlog i mogu bi da vam kažem sad, ja predlažem 100 evra da se da, 12.000. Znači, molim vas, to sada nije moguće bez rebalansa budžeta. 100 evra. Znači, a mi ako ćemo da budemo telo koje će ovako da se ljudima predstavi kao dobra moma, pa da kažemo, pa mi smo, ja sam za to da im se da i 40% subvencije za traktori, da ne pričamo priče. To nije realno zato što je usvojen budžet,
usvojen zakon o regresima i premijama, ja sam imao amandman koji je glasio ne do 6.000, nego 6.000. Ministarka je u obrazloženju rekla da to ja ne razumem baš najbolje, ali da oni žele da privedu realnosti, da se da novac koga ima. Tako da, potpuno vas podržavam, ali mislim da je to nemoguće sad uraditi bez rebalansa budžeta. Ne branim nikoga, ali mislim da smo dovedeni u situaciju, ovakvu sada situaciju, i to je rezultat rasprave o pojedinostima i o načelu zakona o podsticajima i zakona o budžetu. Zahvaljujem. S tim u vezi bio i predlog da premija za mleko bude do 7 dinara i rečeno je da je to veoma nužno i tako dalje, ali smo mi kao skupština svi zajedno izglasali da bude 7 dinara. Dakle, na nekih predloga vaših koji mi se jako dopadaju. Dakle, tačno je da je do 6.000 dinara, ali to nije došlo do 6.000 dinara. To je problem. Znači, mi nećemo iskoračiti ako predložimo... Mi moramo da do 6.000, on je predložio 6.000, znači predložio neku graničnu meru. Ne znam šta ćemo dobiti, ali ja mislim da mi moramo da tražimo, moramo da se borimo za svoj stav. Mislim da, ne želeći druge da uvredim, mislim da na proizvodnji ne treba štedeti. Jer ukoliko mislimo da dođemo do realnih javnih prihoda, proizvodnja mora da se odvija. Mi smo imali ono prvu tačku dnevnog reda stočarstvo. Mi smo pri tome zanemarili da je u prethodnom periodu dozvoljena gradnja vetroparkova. Da je to dozvoljeno čoveku koji je eliminisao farme sa posede koje je kupio. Veliki broj farmi je on eliminisao tako što je zemlju zadržao, radnike s farmi pustio, goveda rasprodao, stočarstvo, a onda je gle čuda. Podneo zahtev, to je onaj dobitnik 3 šećerane po 3 evra, podneo zahtev, još kad je to bilo, podneo zahtev da mu se dodele vetroparkovi i dobio vetroparkove. Baš on prvi u Srbiji vetroparkove. Kažu da ne smemo da ga diramo, evo ja ga ne diram, ja pričam istinu. Baš on dobio vetroparkove. E sad, šta je bila namera i šta je namera ove države? Ja nemam ništa protiv vetra i sunca. Ali mislim da se to mora drastično ograničiti u ovoj zemlji. Iz prostog razloga što cena, privilegovana cena struje za vetar i sunce, povuče samo vetar i sunce. Znači, kupiš 14 ili 15 eurocenti, prodaš za 5 eurocenti. Tri put jeftinije. E sad, s druge strane, imaš proizvodnju energije od biomase i stočarstva. Da se kroz generator može praviti, ne znam, može da se pravi biogas ili električna energija, po toj privilegovanoj ceni, koja možda čak ima i nešto nižu cenu vetra, ali nebitno, ali kad to uradiš, onda za to ti treba stoka, za to ti treba biomasa, za to ti treba poljoprivreda, za to ti trebaju radnici, da bi ti napravio, dovezao biomasu i tako dalje, sve to stočarstvo uredio, onda neko to kolje, prerada mesa, mleka i tako dalje, onda ti imaš budžetske prihode iz koga možeš da nadoknadiš razliku od dve trećine koje moraš da platiš više za obnovljive izvore energije. Znači, proizvedeš energiju za preradu, a možda i možda se napravi biodizel da proizvedeš energetska sredstva za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Umesto to da smo radili, mi smo uradili kao, evo mu kombinat, evo neko skloni stoku, ne skloni radnike, a sad ćemo mu dati vetar, tamo pritisak na dugme, vetar, jedan radnik, inženjer tamo čita koliko je, on isporučuje energije, obračuna, država lepo njemu dođe, kako to baš uvek njemu država dođe, ajde jednom napravimo sistem da jednom dođe državi. Da ima država minus on, da bude država u plusu, uvek on država, on u plusu. To su greške bile i zato mi onda nemamo dovoljno para za podsticaje, jer smo razvijali potrošnju, tražnju, ponuda nije bila, za tuđu robu, tuđim novcem kupovali tuđu robu i sad smo došli gde smo došli. Znači, iz te proizvodnje nešto se da iscediti. Ja predlažem da mi ipak, bez obzira što možda to populistički izgleda, ali mi ovde smo iz raznih stranaka, da mi svako obradujemo
svoju i stranačku, profesionalnu i drugu dušu, da mi lepo izglasamo zaključak, da se razmotri mogućnost pravednijeg i kvalitetnijeg načina raspodela podsticajnih sredstava i po mogućnosti obim sredstava u agrarnom budžetu uveća. Možete, što niste da se da moje amandmane kad se njih predlagao je. To je ono kad sublimira Vazbojić. I da se mi u skladu sa tim u svojim strankama ponašamo i da tražimo da se sredstvo za poljoprivredu uveća. A i takođe, ja sam svestan da to mora dođi iz proizvodnje. Ali ako ne budemo dizali ovu proizvodnju i preradu i energetiku iz poljoprivrede i servisiranje svega toga, jer onaj viši poredak nije bio moj, ono bilo od nauke pa do trpeze. Jeste bilo tu neke partije, bilo autoritarnih tih stvari i tako dalje, ali je bilo od nauke preko, ne znam, instituta, rasadnika, proizvodnje semenskog sadnog materijala i tako dalje, herbicida, pesticida, onda mineralnih đubriva i tako dalje, i sve je dolazilo na kraju do i privatizacije, došlo i sve to razmontirala, eliminisan je stočni fond, samim tim i kad ne proizvodiš sirovine, oprema se proizvodila, Zmaj, IMT, IMR i tako dalje, i sada smo mi u potpunosti postali, zahvaljujući tom sistemu smo preživjeli oni 10 godina sankcije, sad smo odjednom postali razgolićeni, sad ne daj Bože da uđemo u 90. neke godine lude ponovo, mi bi postradili ko Manchester. Ćemo glasati ovaj zaključak. Ko je za? Glasamo, ajde. Svi smo za. Svi smo za, apsolutno. Da. Prihvatamo ovo kao vaše. Evo, vodim ovo stranačko jedinstvo. Molim? 13. 14. Imali ste jednog tamo? Rističević, nije tu ovaj ZS. Jeste brojali sve? Jeste Nikoli? Koliko? A evo ga, gospodin penzioner. Je bio izvan. 14 za, protiv nema, uzdržanih nema, saopštavam da smo usvojili pomenuti zaključak. Idemo na četvrtu tačku, razno, da li neko nešto ima? Evo, izvolite, sačekajte, molim vas. Gospodin Ističić, ja sam ostavio... Samo trenutak. I možete nešto da se prijavite ili nekako? Ja vas ne vidim. On vas ne vidi. Da niste na Milošević, jeste se na svoju poslaničku jedinicu? Pa ja ne znam, ja imam sam Miloševića. Zahvaljujem se, gospodine predsjedniče odbora. Pozdravljam naše drage goste iz ministarstva i svoje drage kolege. Ovo što ću sada reći nije tema ovog odbora i generalno za ovo nije nadležno ministarstvo. Međutim, susrećem se, pošto živim na selu, sa određenim problemima. Opšte je poznato da se svi zalažemo, da se mladi ljudi koji žive u gradovima vrate na selo usled nedostatka posla u gradu. Međutim, mladi bračni parovi koji planiraju potomstvo ili već imaju potomstvo, susreću se sa problemom da ne mogu svoju decu da upišu u vrtiće. Vrtići su u nekim selima apsolutno misaona imenica, ali u nekim selima u kojima već postoje vrtići i takve ustanove, jednostavno oni nemaju prava da upišu svoju decu u vrtić. Rad na selu, na njivi, u voćnjaku, u povrtnjaku, iziskuje puno radno vreme, ne samo puno radno vreme, nego duplo radno vreme. Tako da mlada majka ili mladi otac moraju da ostanu kod kuće, da čuvaju decu, a samo jedno od njih može da se posveti radu na poljoprivredi, što je opet problem, jer samim tim i smanjuju prihod svog domaćinstva. Ja sam imala tu sreću da živim u višečlanoj porodici na selu gde sam imala i babu i dedu i prababu i pradedu, ali sve je manje takvih većih seoskih zajednica i uglavnom se sada i seoske porodice svode na 3 do 4 člana. Znači, ja ću ovaj problem izneti i na Odboru za rad i socijalna pitanja, ali bih volela da ovo ode i kao predlog sa našeg odbora. Zahvaljujem. Šta je predlog? Predlog da se mladim bračnim parovima koji se bave poljoprivredom i koji se vraćaju
na selo omogući da svoju decu upisuju u vrtiće. Ukoliko postoje. Ukoliko postoje, naravno. E, glasamo za taj zaključak, da ga prosledimo odboru za... Samo da znate da je to... Kod mene ne može. Da. Ne samo koji se vraćaju, već koji žive koji i vraćaju se. Koji žive i vraćaju se na selo, da. Koliko? 10 za, protiv? Nema uzdržanih, nema, saopštavam da smo bolji zaključili. Zaključujem 49. sednicu po meni najvažnijeg odbora, odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Hvala svima, hvala gostima.